Real talk, bilo kad is king god. Real talk, u gradu novi pol, yeah. Real talk, svaki tjedan novi gost. Puno cuge, prava priča i tražit ćete još. Real talk. I dragi naši, dobrodošli u novi Real Talk podcast, točnije 90. po redu, jubilarni, rekli bi, kani doktor Roga s vama u kući. Jo, doktor Roga je u kući, a vani je kiša, brate. Znam, brate, znam. Neki dan sam razmišljao, ti znaš da ja ne mrzim ništa, da volim, da. I šta ne bi trebao voljeti. Da, a istina. A shvatite da jednu stvar mrzim. Kišu. Mrzim kišu. Pa, mi ju ne mrzimo, ovoga, gosti i ja, ovoga, ali mrzimo ju što je toliko dugo. Ti jebem, evo, to mrzim, samo da završi u jednom periodu, to je to, moram pohvaliti ovoga, ne, outfit, danas je lila. Aha, dobro, opet sam ga mečao, razumiješ? Da, nego moram pohvaliti, ulet je opet bio svaki, vidim da razmišljaš ozbiljno o tim. Da, pripremam se. No, prije nego najavimo našu specijalnu gošću, da, dobro ste čuli, gošću. E, a mislim da smo ove sezone zaredali 4, ja vrijem da su previše. Bile, a? Previše, da, nemoj tako. Htjeli bi se naravno zahvaliti našim sponzorima, to su Nimco Brand, Skobot Vodka, Premium Vodka, Zmajska pivovara, najbolja craft pivovara u gradu, Monster Energy, by the way imamo nove Monstere koje ćemo probati tokom emisije, EV92 Aparel koji se brinu za naše stopola, Kojkan koji nas hrani, Tatjanin Studio koji brine se za naše frizure i brade, From the Hood ako želite natpis svog grada, sela, papige ili čega god želite. Javite se Certified Classic, klasični komadi nakita, zlata, srebra te satova, korak po korak, oprema za svadbe, vjenčanja te catering i Smart Lab ili ti Smart Lab HR za najpovoljnije mobitele, tehnologiju i ostalo. Ako smo koga zaboravili, nemojte se ljutiti, sve napomenuto imate dole u opisu videa gdje možete kliknut šta god vas zanima. Je li sve u redu? Vidim da držiš prst u uhu, dobar si. Izgleda mi slušalica. Svaki put nešto. Ovoga, kao što smo najavili našu specijalnu gošću, ženski dio producentskog tima sestrice, vodeće, ovoga, pa ja bi se usudio reći producentske kuće, agencije, usluge, ispravit će me pošto sam ja tutlek. S nama je jedna jedina Ana Badurina, veliki pozdrav, šapa. Šta ima? Pozdravi kolege kojeg si dovela, boji se doći pred kamera ili mi nemamo bubicu. Nešto od toga je. Luka, veliki pozdrav, hvala ti što si došao. Ti ćeš ovako malo upadati. Sidekick. Daj mi reci samo prije nego krenemo dalje. Šta sam točno zajebao u najavi? Nisi ništa zajebao zapravo. Produkcijski duo, ajmo tako reći. Produkcijski duo, okej. Inače, prvo, puno ti hvala što si došla. Hvala vama što si se odazvala. To je, evo, Oga je riješio iz vlastite branše, kak bi se reklo. A zna se koga prati. Da malo ja nešto naučim ovako. Da, pa dobro, ajde. I da malo skineš teret nalaženja gostiju s mene. Da, evo, da ti si ovaj put riješio. Hvala na odazivu našem doktoru, šta si se odazvala. Inače si dobro, šta ima? Pa evo, jedva sam iskreno malo živa danas, ali dobro. Nisam htjela propustiti. Snimali smo jučer i prekjučer, pa sam malo strgana, ali inače super, zapravo. Dobra godina. Dobra godina. Tako, bar izgleda ovako izvana. Učemo malo dublje, pa ćemo vidjeti koliko je dobra. Ali ovoga, jel dopuštaš da ovo vrijeme utječe na tebe ili si ti ipak... Pa malo jesam, ono, meteoropati, malo patim od toga, ali, ono, doslovce, trenutno nemam ni vremena razmišljati da li sam dobro ili nisam. Dobro, super, jer smo u takvom ritmu nemam baš prostora biti kao, joj, danas mi se ne da, jer, ono, rokovi... Pa što je ozbiljno takav ritam ovoga godina, kako bi se reklo? Mislim i spotovi, svašta se sad nešto događa još uz spotove, pa je godina dosta intenzivna i dosta se unaprijed radi. Neki veći projekti se pripremaju i tako, pa ono, baš treba biti svaki dan ono on point. Zaredalo se. Generalno je uvijek za spotove, ono, tipa od 3. do 6. mjeseca je udarno, ono. Pa kao svi pred ljeto, jel? Kao pred ljeto i pretpostavljamo ono 11. 12. mjesec isto pred blagdane. Da, tako je, ono... 10. 11. da bi izašli kao krajem 11. uvijek je to neki period. Pa da, treba bacati one cheesy blagdanske spotove, ove pjesme, ono, Sretan Božić i to je. I ljeto je došlo, ludilo, kokteli. A
Apsolutno, apsolutno. Ali dobro, hvala Bogu, znači najbitnije je da ima posla, ono, da se to sve razvilo. Je, sad stvarno ima, mislim, kao uvijek je bilo, ali ono, nije nikad bio onaj neki ono postavljeni ritam, kao da znamo da će biti. Sad se to nekako baš ono, ono nekako, kao izašli smo iz te zone stresa, da li ćemo raditi, hoće nas zvat, ono. Sad poprilično već imamo i neke stalne suradnike i, ono, i znamo da svaki neki sljedeći opet dovede nekog novog, tako da ono, super. Lijepo je. Lijepo je. A mislim, ono, kako se kaže, dobar glas se daleko čuje, ne, širi se, prepostavljam da, ja se nadam, da ovoga, prepostavljam da vaš rad dosta govori za sebe, tako da onda možda potencijalno i nema tog straha više. Pa, da li će biti ili neće. A jel ima onoga, ja znam evo dok sam sa kolegom pričao, da se uvijek nađe neki taj prvi, drugi mjesec i uvijek onak kritičan malo ono. Znaš šta, i uvijek znaš da će biti takav, ali mene uvijek, ono, mislim, mene uvijek stisne. Uvijek dođe taj prvi mjesec da budemo... Evo, gotovo je, došli su neki novi klinci, svi su nas zaboravili. Aha, znači to sad ide u razne, ja viš, ono, da, gotovo, ja idem odmah, ono, u široku dramu, ono. Da, ono, kao ljudi, ne, ljudi su se istrošili za vlada, nego mi smo propali, propali, više me niko neće zvat, došao je neko novi, snimam samo s kamerom, niko nas neće platit, nema šanse. I onda prođe taj prvi mjesec, i onda ne znam di sam. Da, sve okej, okay, da. I onda budemo, oj, zašto toliko snimamo, moram se odmoriti, i tako. Okay, znači ono, reklo bi se Hrvati smo, nikad nam nije dobro, da. No dobro, gle, super ovoga, vidim da ste fakat dosta posuda i dok sam malo gledao sad se pripremao za emisiju, epizodu, to sam vidio da fakat ste baš dosta zapravo radili, da ste se fakat raširili, no pun intended, ovoga na sve strane i da fakat ide to. No, ako si gledala i koji podcast, prije nego uđemo u te malo detaljnije, zanima me nekakva, uvijek volimo s nekakvom retrospekcijom malo krenut, pa da vidimo opće zapravo kako je naša Ana ušla u cijelu priču, kako se to opće stvorilo, kako se to razvilo, pa eto, Flor je vaš. Pa, u principu, ono, još kao davno, ajmo reći, bavila sam se i plesom i pjevanjem i tako uvijek sam bila nekako unutra, pa to, kroz tu neku hotelsku animaciju, ono, organizirala neke showove. I to si radila? Pa, ma svašta sam radila. Ja sam ono, ne znam, ono, bila sam sobarica, bila sam sam prošla, da. I mislim da je to super, ono, stvarno, ono, mislim da su me tako neki poslovi zapravo pripremili za hard work. Sigurno. I to mi je jako, jako drago i to bi svima predložila, ono, da udare jednu ono sezonu, da umru. Lijepi i počet. Onda će kad krene normalan posao biti ono, ok, mogu. Ako sam mogu ovo, mogu i ovo. Tako uvijek bude. Fair. Da, tako da je krenulo u biti tako da sam bila kao na stage-u i onda sam skužila da mi nije baš ugodno na stage-u i da imam vječiti taj neki ono stage fright koji nikako nisam ono predvladala, ali da želim raditi scenu kao... To mi je uvijek bilo ono, kao, bit će, ne znam na koji način, mislim, ja iskreno nisam ni znala šta je produkcija. Dobro. To je baš ono, funny story, kako se to uopće desilo, ali bila sam 2016. sam bila u biti u nekom menadžmentu glazbenom Damira Keđe i onda smo nas dvoje ono, morali snimiti kao neki spot za taj duet od njega i Žaže za pjesmu Se o meni se budi. I ja sam znala Luku... Mala stvar. Usput, te jedna stvar ima 15 minuta pregleda. Možda se čuo. Da, dobro. A ne, mislim, to je bilo strašno. Naš, ono, mi smo znali da je ta stvar ono, udarna. Ono, čim smo ju čuli, smo znali da okay, ovo će biti sigurno big i ono, ne možemo bilo šta. Kao bilo ono, ćemo lirik video... Ne, ono, dobra je stvar, kao treba se nešto snimit. I ja sam u tom trenutku onak prodavala robu u Mangu, u Areni, znači nisam se ničim bavila, ono, previše povezani, osim ono, tu i tamo s tim nekim Damirom, ono, smjernicama. Ja eventualno te mogu obući za sport. Da, eventualno to, i to sam radila. Da. I ja kako sam Luku znala od prije preko nekih friendova, i znala sam da snima ono neki fashion i tako neke stvari. I ja kažem, Damiru, reci nam... Luku kao ono, on neš snima, ono, ne znam, ni objasni, ne znam, ni s čim. Već tad je radio, jel već? Pa da, snimao je ono sam, kao, u smislu imao je fotić i ono, Roko je bio je, lagani, pa da, bio je u Blanku, i u filmu malo i snimao je neke dokumentarce, ali ono, ništa, ono, nije toliko išlo sad kao daleko i ono, dosta smo ga nazvali i kao, ajmo snimit neki spot, dobro, super, ja to nekako sve izorganizirala po nekoj njegovoj ideji. I mi došli na set i
I ono, snimili. Mislim, ono, čak sam kao i bila u tom spotu, ono, jer ono, doslovce smo čupali tu priču da je složimo kak treba. Da. I, i onda je spot izašao, odnosno trebao izaći van, najavljivala se kao premijera. I i Luka mene potpiše pod producent, kao, i ja kažem, kaj to znači? I on meni kaže, pa organizirala se snimanje, kao, aha, kao, jebeno, ono, I could do this, znaš. Da. I ono, i kako je to izašlo i kako je to, ono, eksplodiralo, doslovce, ta doslovno. Pjesma je bila, ono, ne znam, hit godine, hit svega nečeg. Išli smo odmah na Porine, na ovo, na ono, znači baš se počelo to dešavati i tako su nas onda, ono, opet nas je neko zvao, pa je to tako krenulo. I onda smo, ono, krenuli nas dvoje, zapravo sami. I znaš što ti reći, danas kad se okrenem, ono, tom nekom vremenu kad smo nas dvoje rokali sami, bilo nam je baš, ono, baš nam je bilo dobro, zato što smo baš grizli jer je to bilo naše. I ono, htjeli smo da bude brutalno i htjeli smo da rastemo. I ono, on je, ne znam, ono, snimao, montirao, kolorirao, vozio di god treba, znaš, sve, ono, sve, dio, da. Ja sam radila, ono, i šminku, i kostime, i scenografije, i šta god je trebalo, znaš, ono, nisi imao koga, nisi imao budžete za ništa drugo. I tako smo, u biti, svaki put, ono, kako smo išli dalje, smo, ono, nekako dizali tu ljestvicu. Upgradeali, da. Pa da, ali smo, ono, ali to je, ono, bilo jedno hardcore izmišljanje, da nazovem to tako. Da, ono, pa da, to je baš hustle, znaš, ono, skužiš, okej, ono, kao, on nema para, kao izvođač nema para, kako možemo doći do para, okej, ajdem se javiti nekim sponzorima, idem ga vezati za neki brand, okej, pa smo ušli malo u taj branding, za šta vezim. I ti si i to radila? Pa radim i dan danas kad treba, da. Bravo. Da. Mislim, ono, ako je neki izvođač, ono... U kog vjeruješ, ko da, misliš, ono, da, ono, i ko ono, meni da. Vjeruje da, i, znaš, ono, da se okay. baš, ono, poklopimo i da se skužimo i da dogovorimo to na takav način, apsolutno, jer nema, jednostavno, nema u Hrvatskoj novaca za spotove da, i ne da. Događa se, kužiš, i onda moraš izmisliti. Mislim, da ne pričam, bilo je tu ono, ja sam prvi put zaradila od spota ono pre 3 godine. Ja sam se odricali smo se svega, samo da se ulupa u to i da bude ono, da se bude slaže big. Neki da, rezime, da, jel da da ima, se slaže da, ta da. Slika i da pokažemo šta bi se moglo desiti da još neko uloži. Onda izvođač vidi, znaš, aha, ok, super, ako je ovaj dao toliko izgleda tako, onda ću ja iščupat od nekog, onak i tako. Malo po malo, ono, postaviš sad neku ljestvicu, ono, neki ajmo reći limit ispod kojeg više ne ideš jer znaš da moraš deliverat nešto što radiš sad već na nekoj jasno, razini. Da. I onda su to ljudi nekako i prihvatili jer mislim da je sad postalo i ono, ok, znaju što će dobiti naš. Ma da, mislim sad to fakat kad se pogleda to sad stvarno, znaš, sad da. Je to već, jer ga ne može ti niko ni doći ponuditi ne znam kakvu cijenu. Opće neće doći vjerojatno ni pričat s vama. Pa ne, mislim, ne, ja se nadam da ne dolaze i... Pa ne, ma mislim, zna se još desi tu i tamo i ono... Nije da kažem ono, šta nazovete, naš. Da, ono, okay, dosad se ono... Objasniš ono. Da, objasnim ne, samo ono, gle, nije ono, ono rečenica koju sam ponovila 1000 puta, nije da ide nama u džep, nego da, je da ti dobiješ neki production value, da to izgleda je. Kak spada. Jel? Je, mislim... Pošto smo mi obojica u muzici i to prvenstveno u hip-hopu gdje stvarno se može onako komotno reći da nije bilo para do nazad na 2 tjedna valjda, ovoga, pogotovo što se tiče video produkcije i slično. Nama stvarno taj neki, znaš, ko da ljudi još uvijek ne shvaćaju koncept tih spotova i kao da stvarno, kad ti kažeš sad, bubam bez veze, 5000 eura, šta ide u to? On misli da će, znaš, nećeš ti snimi njega ispred zgrade i spremit 4800 u džep, ono, kužiš, ono, još uvijek. Kako ste se nosili, je li bilo u početku tih nekakvih, nazovimo, miskoncepcije, općenito te ono kao zakaj to toliko košta, kaj malo s kamerom trebaš samo, kaj... Ma ima toga i danas. Pa nemaju ljudi, pa mislim, ja ni ne tražim od svih da imaju, od svih ljudi da imaju percepciju cijena filmske industrije. To i je razumijevanje, onak, i razumijevanje za istu. Znači, ono, kužim da ne znaš, ali ono, u trenutku kad ja pošaljem troškovnik, ono, ne može mi neko reći, ono, dobro, ono, kaj to toliko košta? Mislim, to kao da ti meni kažeš ono cijenu svoje gaže, ja ti kažem kaj to toliko košta. Da. Reći ću ti ne, hvala, puno mi je. Tako, znaš, ono, tako to je, da, to. I ja to, da. Ono,
uvijek kažem, ajmo ne ono, stavljati kao ono, kritiku na cijenu, da, ajmo da, se da, zahvaliti ako nećemo. Da ili ne, da ili tako ne. Je. Ili se proba dogovoriti, ono, ej, znam da je bi mogli ovaj put. Što isto veliki broj ljudi ne shvaća. Tako isto, je, da, tako da. Je. Puno je tu, ovaj, velika je to stvar pristupa. I to je jedna stvar prije svega pristup. I prije svega neki odnos i prije svega neka ljudskost i neko poštovanje međusobno i neki ono dogovori, neki dugoročni dogovori, jer mi smo uvijek tu, ono, ljudi, mislim, nama je u interesu nekog graditi dugoročno, jer i mi tako pokazujemo svoj skill da gradimo nečiji brand, jel? To je nečiji vizualni identitet na kraju dana i mi s tim idemo dalje. Tako da, ono, mislim da je stvarno stvar toga da i oni razumiju koliko njima to znači za karijeru. Što mislim da je danas možda u Hrvatskoj još onak, slightly, znaš, neću reći da niš ne skužimo, ali ću reći da ono nam, da smo malo behind. Debelo mislim understood, još uvijek mislim da se ne shvaća zapravo uloga. Ali dobro, isto tako moram priznati da nisam često čuo da producentska kuća ili duo ovoga, da radi na tako šire staze, da recimo malte ne oblikuješ artista i da ga uzmeš pod svoje, što je onak još jedna zapravo jako kreativna i originalna usluga, ajmo reći, koja se nudi. Nisam to znao. Pa mislim, meni je to isto jedan ono production value koji prodajem po tu cijenu, jel? Znači, ne radimo te da bi te odradili i riješili se. Da. Mislim, generalno smo to najviše, ajmo reći, provukli sa Nikom Turković, pošto sam joj ja bila u menadžmentu, pa smo, ono, baš ono, od prvog spota do danas sve smo s njom radili. Bravo. I nekako smo baš ono gradili naš spot po spot, pa po pjesmi, pa po njoj, pa po njenom nekom, ono, u tom trenutku kako se ona osjeća, kako sad izgleda, kako je sad, ono, kakav imidž želi isfurat, ono, ti doslovce gradiš izvođača, s njim gradiš ih kroz njegovu mjuzu i kroz njihov ono social media, to sve se uzima u obzir znači, zapravo kako puno ćeš dublje ustupe. Zapravo od ono samo pa, nekakve ideje za spot. Pa da, mislim da je to nužno. Mislim da je to ono da je, mislim da treba ići temeljno u sve što radiš, ono odi do kraja, ne, znaš. Ne, slažem se, fakat sad, evo se slažem, ali moram priznati da nisam nikad čuo za tak nešto sad. Ono, ja vjerujem da ima ono agencija u Americi koji se bave tim, ali ovako da normalni ljudi, ono dvoje, naš iz istih, hajmo reći, malte ne sredina, da to rade jako zapravo zanimljivo i jako pohvalno. A mislim, okej, ja ne kažem da je to must i da bi svi kao trebali. Ne, okej. Ali ono, na, nas to i zanima i nekako imamo to... i feeling neki dobar, pa ajmo, ono, zašto ne... A ne, to možda nužno za svakog artista, jel? Ne tako možeš je, možda tako baš je. Sa svakim... Pa znaš šta, sve ovisi o artistu zapravo. Zato što ako on ne grize i ako on ne želi napredovati i ići dalje i rast, džabe, ne možemo mi sad skakati oko njega, naš, mislim, možemo, ali neće to nigdje odvesti, samo ćemo se mi potrošiti, što ne kažem da se nije desilo. Da. Ono, ti želiš full jer vidiš i potencijal i svašta, ali na kraju dana... Ako artist ne želi rasti, ako on ne želi napraviti korak naprijed u svojoj karijeri, ono, džaba menadžer, džaba booker, džaba produkcija, spotovi, koncert, znaš, ono, sve dolazi od njega. Ono. Naravno, on je pokretač svih nas, jel? Da, jel bi rekla možda, ili jesi se susrela do sad možda sa artistom koji je kao voljan tipa radi, ajmo reći, ali nije nešto nužno kreativan ili ne zna kako, kreativan je možda u vidu glazbe, ali nije kreativan vizualno. Pa mislim, neću reći da nije kreativan, ali tipa Cvek je uvijek nama imao pristup, aj smislite jer ja to ne vidim. Da. I nama je to uvijek bilo super zato što je imao, ono, mislim, ima i dalje puno ne? povjerenje i zna da ćemo ono, da ćemo dati sve od sebe i zna da ćemo se uvijek ono ubiti da to super izgleda jer ono, M nam je jedan od, dajmo reći, najdužih suradnika. Je najeksponiraniji. Ma mislim, je lako za to nego ono, kad radiš nekim od početka, naš, imaš neki poseban feeling za tu osobu ono, nego za nekog ko ti leti ono usred hiljadu drugih suradnika, da, jel? Da. Tako da on je recimo baš taj lik koji kaže ono, evo na vama je ono, ili nam da samo neki hint, ono,
ja bi možda provukao to i to, a vi vidite da se uklapa i to je super. Mislim, on i Luka super ono, se kuže na toj nekoj razini kreativno, ja moram reći. Da, da. Tako da, da. Ali znači ima i toga da, mislim, pretpostavljam, inače ja kad gledam sa te strane i sa vani i razni producenti, režiseri, to uglavnom imam feeling, bar je priča da imaju kao potpunu slobodu, uh-huh. da artist samo se pojavi, ne, i ono, to su menadžeri, bookeri, agenti, pizde materine, jel? Ovoga, nekako, opet sad se hvatam na hip-hop krugove, to stvarno nije bio baš slučaj kod uh-huh. nas, do stvarno nedavno. Uglavnom, i još uvijek dan danas, veliki broj artista radi zapravo 90% toga sam, malte ne, neki čak i snimaju i montiraju sami sebe. Tako da, ovoga, nekad je to. Da li misliš da, mislim, i ovo si rekla sad i sama, da ste u nekim početcima i sami malte ne sve radili i to. Danas, pretpostavljam, nije više nužno baš tako. Jel imate sad, sposobni ste, to jest u mogućnosti se iznajmiti tim, stvari za šta vam treba, ne moraš nužno ti više šminkat, biti vizažistica, on ne treba biti bauštelac ili tako to. Kužiš, da li, iako sjetiš se tih vremena vjerojatno sa smiješkom, ali da li misliš da je to doprinijelo poboljšanju rada i kreative same, onoga čim se vi zapravo trebate baviti? Pa mislim, ja mislim da je takav početak nužan. Okay. Kako bi ti shvatio, ono, kad dobiješ taj tim, kako bi ti zapravo imao percepciju svega što oni rade i šta ti od njih tražiš. Da možeš hendlat sve. Tako je, mislim, moraš razumjeti šta od njih trebaš, da znaš ono, da ako će ti to neko deliverati ili neće. Mislim, ja danas kad imam zahtjev za scenografa, ja uz to što njemu dajem input, imam 4 prijedloga za njega kako da to izvede, razumiješ? Mm-hmm. Jer sam prije toga ja sagradila 16 scena, ono, jer nije imao ko. I onda ono, padnu mi ideje na pamet, pa podijelim, pa sugeriram, pa on meni, pa ajmo naći nekog, naš. Nije striktno, nemamo mi ni takav ono dijapazon ljudi, ajmo reći, s kojima uopće možemo sad na takav staze raditi, da ja sad njemu samo kažem, evo ti moodboard, ono, figure it out, ono. Da, niti želim da tako radimo, jer mislim da je sve zapravo izmjena i ono nekih ideja, u smislu kad Luka stavi koncept na stol, svi mi radimo na konceptu. Nije to ono, evo vam ideja, točno ovak i ovak. Ne, ono, nek to pogleda ovaj šminke i kaže, imam ideju, možemo napraviti neki beauty kadar, ono, ajmo se nadopuniti, ajmo da kreativni sektori fakat budu kreativni. Da. Kužiš, i to je... I mislim da je to super stvar u biti, što je super da si to nekad radio sam, jer kad to sad neko radi umjesto tebe, u biti skužiš koliko to još može biti bolje, koliko može rast, koliko može biti veće ako uzmeš prave ljude za određeni sektor. Da. Evo, misliš da možda nekad u nekim situacijama, pošto si radila taj dio, jer možda nekad misliš da, ne znam, nešto nije dobro napravljeno, jer ono u smislu, ma ne, ja bi to bolje, da. Znaš. nije uopće razmislila. Samo u koljena. A mislim, ja imam malo tu bolest, ono, da kad vidim da nešto ne ide onako kako sam ja zamislila, onda kažem, pusti jaču, znaš. Što nije baš dobra stvar, zato što na kraju dana imam ono burnout, jer sam opterećena sa 100 stvari koje stavim na sebe. I Luka mi to stalno ono sere, da počnem ljudima davat posla, jer ono, a da, zato što ono, ja kad vidim da nešto ide u smjeru u kojem ne želim da ide, onda mi je ono, vrijeme koje ću ja sad uložiti da njemu dodatno o nešto objašnjavam, u tom trenutku već to mogu obaviti sama, znaš, ono, tako da ono, kad nađemo suradnike kojima ne moramo puno reći, ono, znači, ti ljudi... Mislim, je li ih ima? Ima ih. Ima ih. Ima par ljudi ono s kojima smo sad već uigrani. Okay. Koji ono, kad im daš... Mislim, i oni već sad kuže i Luku i njegovu stilizaciju i kuže izvođača i radili su već puno s nama, pa kuže u kojem smjeru želimo ići, pa kad se nekad možeš osloniti i reći ono, radi stara šta hoćeš, vjerujem ti. Ono. Što je super. To je fakat super. Da, to je super. I to je cilj. To je meni na kraju dana cilj. Pa je, nekako da. Mislim, cilj je da taj finalni proizvod bude stvarno reprezentativan za apsolutno svakog ko je umiješan u taj projekt. Tako je. Nešto što mi reperi ne kužimo još dan danas, ali možda shvatimo uskoro. Teško. A mislim, znaš šta, nije samo ni stvar tog finalnog proizvoda. Ono,
na kraju dana svi mi ovo radimo i ovim se bavimo. I taj dan launcha nekog proizvoda je nešto što traje, ono, znaš, traje neki hype, nešto se desi, svi su ono, super je ovo, bla, ovo, ono, neke pare, bla, bla. Ali ono, to radiš svaki dan, znači, znaš, ono, moraš fucking uživati ono u tome da to radiš svaki dan. Ne možeš, ono, biti iscrpljen, mrtav, mrzit, sve ti ide na kurac. Znaš, ono, 10-15 dana go to pripremaš i onda, ono, jedva snimiš i onda, ma dobro, bitno da je dobro. Ono, ne, mora taj proces funkcionirati. Jasno, kužiš, jasno, ono, mora... slažem se s tobom, ali mislim da je jako bitno, pusti ti kaj nama super na setu bilo, znaš, ako to zgleda ko... sigurno, znaš, sigurno, slažem se. Jako često mi se znao taj scenarij desiti. Aha, da je super, kao sve super, super hype sve, i onda super izađe van. Super je, sve super proizvod i tako da ga ne bacim van, kužiš, ne bih ga htio bacit van, a sve prije je bilo jebeno. To mi je fascinantno, to nam se nikak, hvala Bogu, nije desilo. Ono, to kad mi ljudi kažu, ono, snimili smo, ali nećemo izbaciti, ono, molim. Da, a nije zapravo to ni toliko rijetko. Samo ljudi baš ne pričaju o tome. Da. Ali onda počete... A šta se desi, tipa šta, isfinanciraš to sve jedno i kao neću? Da, da. Isuse Bože. Mislim, očito, evo baš nedavno sam čuo jednu situaciju, ne bi ono imena spominjao, ali čuo sam baš jednu situaciju i jedan spot je snimljen i nije ga htio izbaciti van. Mm-hmm. Artist jednostavno to nije dovoljno dobro za to i okej. Okay. Okay. I to je stajalo neko vrijeme i onda ga je svejedno izbacio nakon dosta vremena i ono, izgorio malte ne. Fakat. Da, ono, stvarno kao skočilo, ali kužim zašto nije htio izbaciti. Okay. Točno kužim momente zašto nije htio izbaciti kad pogledam spot. Ali opet mislim da je to dosta subjektivno kakvu viziju artist ima. Prvenstveno možda samog sebe i kako on želi da sam sebe, ajmo reći, predstavi na van, prezentira i onda šta ga možda zasmeta u nekakvim, mislim šta opet sad ono, jebi ga recimo da promijeni te kadrove ili nešto, nemam pojma, ali možda jednostavno cijeli neki vibe kompletnog proizvoda nije ovoga, mu odgovara. Ko zna, možda je i neki proces uključen u to, naš, pa dobiješ bad feeling, pa ovo, pa ono, pa ti treba odmak, jebi ga, pa mislim... Nije čudno, naš, meni znaju neke stvari, ono, izaći van, ono, oko kojih se ubijem, da mi je muka, da više taj spot nikad ni ne pogledam, ono. Ozbiljno? Pa da, desi se, ono, ima svakakih ljudi, mislim, ima svakakih procesa, ima svakakih iskustava. Da, više radi to. Nemaš to. Ti, ono, svaki put super feeling, ono, nekad to, stvar, ono, to. Mislim, nekad prije, pogotovo. Jebeni, to je upitno, tako da. Tako je, tako. Ali... Mislim, to je najbitnije na kraju dana, na kraju dana artist proizvod, je sretan, da. To je izašlo van, dobro ide, vozi. Idemo dalje, surađivat ćemo opet, ali ono, da mi baš svaki put nešto izađe i da budem ono, ovo mi je prejedno, ono. Kao ono, rekao bi se nekakav gorak okus u ustima. Pa malo ono, da. Ne, točno, ovisi o ljudima, mainly ovisi o ljudima, da. Ono, ljudima da. S kojima surađuješ, ne nužno čak i izvođačima, nekad i o njihovim, ono, nekom menadžmentu. Nije uopće stvar u njima, da. Generalno kao neki proces ti nekad ostavi malo ono gorak okus i onda ono, nije baš nešto što bi kao, ja dočekam. Ne, pa to apsolutno te razumijem. Ja sam recimo imao foru prije kad smo ovoga u nekim početcima snimao spotove, ne, kad bi mi neko snimao spot, nisam htio gledat kadrove. Naš, pa kao, to je ne, najpametnije, evo, you appreciate that. Da, Da. Ovisi s kim to radiš. Da. I onda jednom nisam gledao kadrove i ono, jer znaš kaj me muči kod tih gledanja kadrova. Ja vidim neki kadar i meni to jebeno i ja bi to... I ja, ono, i on stavi sve kadrove osim tog, kužiš. A meni se to urezalo u glavu i onda meni sad, ono, uopće ne znači da su ovi kadrovi loši, ali kao ja sam to vidio i to. Onda sam presto glad. I onda se desilo da nisam gledao kadrove i da je stvarno bilo loše. Aha. To je spot koji nije izašao. Prokužio me. Ali da, ima, kanače ima nekoliko nekakvih, nazovimo, projekata koji nisu izašli jer u tom trenu... Eto, zaključio sam da možda ne bi bilo najbolje, nije da sam općenito imao sad ne znam kakve spotove, pod zadnje jesmo, evo, od kad smo se udružili i to, ali ono nekako, kužiš o čem pričam, desi se svašta nešto da. I onda kao, misliš si, a opet s druge strane prođe ne znam pol godine i kao, joj, trebao bi ipak izbaciti nešto, a ovo mi tu stoji, možda bi trebao. Da, ali dobro, znaš šta, nekad čak, ono, nekad je čak bolje i stat, i stat na loptu i ne sad ganjat, ono, moram izbaciti stvar, onak, znaš,
Ne, aj rađe sad pa razmislit, pa da razradimo, pa da apsolutno vidimo da li je to dobar korak, nego sad ono, moram sad, sad je šesti mjesec, sad moram, da, šta da, moraš, je, ono, znaš, kad dobijem takve neke paranoje od njih, ono, kužim, znači je, kužim da imaš neki ono, ne znam, da li sa diskografom, da li s ovim, da li s onim, ali ono, znaš, nekad ono, ne znam, jebi ga, nije, svaki kreativni proces zahtijeva svoje tako vrijeme, znaš, i mi smo isto u svakakvim nekim ritmovima i ono, ako mene neko zove, kaj, moram snimat 13. Ono, ne možeš snimat 13. jer si ti sad to odlučio. Da. I onda, da, ali moram 15. biti vani. I onda ono, uvijek imam isti razgovor. E, a šta ki izađeš 18. A dobro, ajde. A ta tri dana nama znači ono sve, kužiš. Jasno. I to je uvijek ono, jer ja znam što znače rokovi. Mislim, ja generalno mrzim rokovi. To je izmišljeno vrijeme koje meni zagorčava život. Ali ne, mislim, nego ono, nekad nas ugone i tjeraju neke ono paranoje, napetosti, stresove, nespavanje noćima. Da skužiš ono, jebate, pa da smo izlibacili za dva dana, ono, nobody would die, ono, znaš, kao niš se ne bi desilo. Tako da jedino u tom segmentu, ali naravno da moraju postojati, jer da ne postoje, ne bi se niš desilo. Ma jasno, da, mislim, slažem se, da, ono, a ne mora nužno biti za dva dana, ali, brate, da nije baš ni za tri mjeseca. Tako je. To je isto, jer ja vjerujem u to da kad ti nešto radiš, da ne bi trebalo to se marinirat previše. Absolutno. Da to ne bi trebalo. Zato jer ti kad nešto radiš, pričam sad sa nekakve, nazovimo, umjetničke strane, ajmo reći izvođača, imaš neki feeling za tu pjesmu u tom trenu šta ti želiš. Tako je. I sad ono, mislim, meni je bilo fascinantno, evo jedan primjer, opet sad neću spomenut ko, ali kad sam, ne, ja sam, o meni se radi, ali neću spomenut label, Pavla, kad smo snimili spot. I mi smo ga snimili početkom 9. Kraj 8. početkom 9. I išli smo ga, još smo ga mi tu sad, on ga je tu, kocko ga je izdrkavo, nadrkavo sve, da ga upicani, fakat je ubio sve. I sad sam ja, dva tjedna smo mi to htjeli lansirati na nekakav ono, malo jači kanal, bla bla bla, ovo ono. I, kažem, neću reći ko, ali mi je jedan rekao, ja bi izbacio to pred Božić. Tučeš sa Marajom Keri. Sa Marajom Keri se tučem, a s druge strane mi ono na jahti, vile, šarene košulje, Tomosi, brate, Pablo Escobar, Kolumbija, a samo... Raskopčane košulje, cura u bikiniju, jedino ono, eventualno sam razmišljao da ubacimo onaj Božić, onaj... Da, mi bi htjeli toplo vrijeme, kao, da, ono. I sad kužiš, recimo, to mi je i sad kao, naš, objašnjenje je kao nešto novo, nešto drugčije, nešto ovo, ono. Pa mislim, ono, ne da mi se do vrapća ići, jel, ono, nije mi, kužiš, naš, ono, sad onak razmišljam sve pet, ali ovo je glupo. Znači, jer neke stvari jesu namjenske, znaš, ono, nećeš izbaciti... Ni ovo za Božića, bo mi ni Božićnu na ljeto, ne, tako da ono, naravno, s te strane, mislim da ne treba stati, ali ovo što si rekla, apsolutno se slažem s tom da nekad ne bi trebalo požurivati, fakat ne. Pa ono, ne, samo čisto, ja sam tu ne pričam ono period od mjesec dana, ali nekad kad se radi onak od ono, tri dana ili ono, dva dana, mislim ono, ono, ovaj čovjek nije spavao 7 godina. On stalno mora ono ulaziti u neke tantrume, ono, di se nešto ganjamo, jer ono, sve zahtijeva, znaš, ne možeš ni ti nešto izmontirati, iskolorirati i tu večer poslati, sad je gotovo. Onak, treba nekad ono, ajde prođe jedan dan, pa da pogledamo na svježe oči, pa da vidimo da li funkcionira, znaš. I samo u tom pogledu, ono, mi je, uvijek želim reći, ono, Ajmo samo, znaš, ne treba, ali dobro, kužim, to je, najviše tu radi taj neki ono... Nestrpljivost želja, artista, naš, oni se da čeka to izbaciti na brijanje, ispanirao si je cijeli Instagram, ono, želi da to gori odmah sad, on se sad to zacrto. I onda ti to krene i onda ti moraš malo i njega, znaš, ne možeš ti sad njega spuštat, moraš ga držati u tom hajpu, jer isto svi smo tu da to uspije. Pa daj mi još tri dana, ali vjeruj mi, bit će jebeno. Ali dobro, super. Mislim, većinom, neću sad ono srat, većinom mi stvarno imamo ljude ono koji uvijek razumiju i uvijek kad vide, znaš, ono, kad dobiju taj kat zadnji, kad im funkcionira, kad im je brutalno i onda kad im kažemo ono, e, ajmo još zakucati ovaj kolor do kraja, da, bruto, radi, znaš. Čim oni kuže i za šta je, ono, nema tu problema, ono, uvijek se dogovorimo, ali ono, generalno,
nismo nikom nikad sad, ono, sad kasnili ili nešto. Uvijek se to izvede, kuviš, da, ali, da. Ali sam kažem ono da nekad su ti uvjeti bi mogli biti malo lakši. Dobro, ali imate, vjerujem, i ono dogovor s ljudima, tipa ako ste da. Baš u nekoj gužvi, kaže, gledaj, jebi ga, da, ne, tek u 8 mjesecu može, jebi ga. Ne, ne, ma uvijek se dogovaramo ono, unaprijed, ono, nekad čak znamo ono snimit. Ne znam, evo, sad snijamo u 6. mjesecu nešto što će izaći u 9. jer izvođač svira okolo, jel? Božić. I uvijek, ono, znači uvijek postoji dogovor, uvijek postoji mogućnost dogovora. Mislim, postoji mogućnost dogovora za sve, kažem. Ono, trebala bi. Pa mislim trebala da bi trebala, da. Zato što nije da smo mi sad u nekom, znaš, na nekom tržištu koje ono ima neke svoje standarde postavljene, tu ništa nije po PS-u. Mm. Ništa u da. Ovoj zemlji, u ovom poslu, u ovoj industriji nije po PS-u. To si pravo. Ljudi se malo igraju da. PS-a kad im to da. Paše i kad žele. Igraju PS na ovo. Da. PS. Malo kad žele biti profesionalni, onda su profesionalni, kad ne žele, onda... Kak im odgovara u trenu, je. Jel, u određenom tako trenu. Tako je. Tako da mislim da je stvarno taj neki dogovor i taj neki ono razumijevanje i neka ljudskost, da je to temelj apsolutno svega. A jel misliš da možda se sad razumijevanje prema potencijalnim problemima, tim možda kašnjenjima, ovo ono, da se možda sad malo promijenilo s obzirom na rezime koje imate? Jel misliš da ljudi sad možda tu imaju malo više razumijevanja jer su se javili isključivo vama i znaju šta će dobiti zapravo? Apsolutno. Da. Kažem, mislim, ono, povjerenje. Mm-hmm. Povjerenje je ogromna stvar i nije da mi, ono, nije da mi kršimo s njima neke rokove i to, nego ono, jednostavno, ono, oni mogu dati prijedlog datuma snimanja, ali ga moram i ja dati. I mi se moramo naći negdje na pola puta, jel? Isto tako, ono, ovisi o hrpi faktora. Ono, možemo mi ganjati neku lokaciju, da li je ona slobodna tog 12. jasno, ili nije, jasno, ono, ja ne mogu znati dok, no. jel, ne krenem. Tako da, ono, mi, ali kažem, sad smo već u nekoj poziciji da zaista kažu, ono, gle, imam taj neki okviran datum, ajmo probati oko njega se kretat. Pa ti meni javi kak napredujemo, pa ja javim, pa okej, stignemo, super, bomba, ajmo onda raditi, to je to. Super. Da, pa kad kreće, mislim, sad je to je ono, više manje, neću reći automatizam, ali ono, neke stvari mi više nisu ono, joj, moram raditi, znaš. Da, da, pa dobro, malo stvar, da. Navike, iskustva, tako malo je. Sad i snalažljivosti, da, poznanstva, sve se da, nekako da. To pojačava, ti vjerojatno sad nešto vidiš, čuješ, već imaš ono, 4 opcije u glavi, tako je, potencijalno tako je, di šta, kako. Je, mozak malo radi sad već. Da. A što se tiče same ono nekakve kreative ili trebamo reći osmišljavanja ideje za projekte, kak se to razvija? Tipa sad ti dođem ja bi spota. Evo, ja bi spota, imam pjesmu, tu nešto droga, tu nešto ja, ono ja bi spot. Pa, znaš šta, ono, krećemo zapravo od pjesme, sve ide od pjesme, jel? Pošalju nam pjesmu, ja pošaljem Luki, on ju preslušava 1050 puta u danu. Ono, gledamo malo, komentiramo na šta nam to baca, koja je neka referenca, pa nam malo izvođač kaže, ja bi baš bila naš Dua Lipa, nešto tako. Da. Ima i toga, gleda, znači još uvijek. Ne. Ma da, mislim, ali to je super, to je super. Okay, ja obožavam kad izvođač zna di goni. Znači, malo to je... Suzi, tako je, ono, tako da. Je. Znaš, ono, bar ima neki džir, ima neki smjer, vidi se u nečem, vidi se u nekom kontekstu, ono, stilističkom, bilo kakvom. I onda, ovaj, u biti kreće od nekog Lukinog koncepta, on ga razradi, ono, moodboard neki, nekad detaljni, nekad manje detaljno, visi koliko ostavljamo još prostora da se to razvije. A, razvije, ali najviše... Da se razvije. Da se razvije. Najviše... Malo. Ali najviše ovisi i pogotovo zato što smo tu gdje jesmo o lokaciji. Aha. Nama je lokacija ono, mi znači to je nevjerojatno, mi nekad znamo negdje proć, onak randomly, i on kaže, jako dobar hodnik. I onda napiše koncept po tom hodniku. Majke mi mile. Deformaciju, da. To svi imamo. Da, faka, znači da. Mi ono, jer to je sad jedini način da se nešto zapravo desi šta on raspiše. Jer može on sad pisat, naš, izmišljat, ne znam šta. A kad ja to pročitam, kažem, ej Luka, ali nemamo bijeli dvorac.
A joj, dobro, onda ništa im drugo. Da, ono, mislim, onda može roziti. Da, da, kojiš, on isto sad već razmišlja i realno. Da. Ne razmišlja sad, ono, neće on sad meni dati zadatke, ono, e, imamo onak 60 žena, jos. Naš... To vam reći da. Dobro, to da, to da. Ali to se čak i da izraz. Da, ne, ne, ne. Ali 60 žena u Bijelom dvorcu, to je bizarija sad. To, ne, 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 ima tu tendenciju da onak kao, da mi nešto i onda kao, e, bilo bi super da imamo dvorac, imamo. Brutalno, okej, okay, bilo bi super da imamo neko ono, ono neki tron, imamo. E, jebem, znaš šta sad, tri lava. Ono, znaš, ulovi me u džir. Baš gura, gura, da, ide ono. Ulovi me u džir, ono kao, a pa gle, pa već si sve ovo smislila sigurno, moj si tri lava. Znaš. Tri lava u kimonu. Kimon. Da. Ali u biti tako, tako nekako funkcioniramo, mislim, brat bratu, niti bi ja radila ovakak radim, niti bi on radio ovakak radio, da nemamo jedno drugo i da se tako ne pušamo, jel? Ma dobro, da, e, to... Ali u principu krećemo od toga, ono, taj, po tom konceptu zapravo nađemo šta možemo i onda zapravo još dodatno se i nadogradimo, ono, sa tim nekim beauty timom, ajmo reći, sa nekim scenografskim timom, sa nekim, ono, castom, pa koga bi mogli, pa kako, pa ko bi odgovarao naš... Mm-hmm. I naravno isto ovisi ono ako je uključen sponsor, onda tu ide neki product placement, mm-hmm. pa ide kako ga moramo pokriti, da li mora biti proizvod, da li mora biti samo neki... Da, dogovor s njim. Da, apsolutno, koliko mora biti sekundaža, bla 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 bla, jel? To se sve pokrije i onda ono idemo kao ono, na izvođače, ti paše, super, odgovara sponzoru, može, bla, i idemo raditi. Jel bi rekla da je bilo kad nekakvih ono zahtjevnih ljudi, ili, ili zahtjeva koje je onako da, da se kosilo sa izvođačem i sponzorom ili obrnuto ili vama ili, znaš, ono... Pa tipo, ne. On ne bi lavove, on bi ipak igra, znaš, ono... Pa ne, mislim, više manje se stvarno nekako, ono, pogodimo. Ono, zapravo je poanta da, ono, da, ne znam, imamo 4 scene. A, okay. da, ako imamo 3 koje, ono, totalno odgovaraju izvođaču i on je full za, Luka je tu u poziciji da mu kaže, e, ali ova četvrta još, da, brate, ono, tu moraš, naš, eksplodirat. Brate, nisi svjestan. I onda na. To njima, ono, okej, okay, ajde, kao, na, sad na. Hrabar kujiš, ono. Da, jer je 3 pogodio, ne? Da, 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 ne, ne. I onda kujiš, i onda ide povjerenje dalje, onda okay. možeš ih još pušat malo dalje. Ali da, ne, ne, nemamo baš neke, ono, mislim, mi isto već, ono, mislim, znamo s kim možemo ići koliko daleko. Jebi ga, mislim, ti i kad dobiješ sad već izvođača, ti znaš, nećeš ti sad ono uzet, ne znam, ne znam, ne, neću ni bacat uspored, ber ću ih osvati, okay, okay. ali nećeš gurat izvođača u nešto za što on nije, jel? Sad da. Već znamo koliko su neki ljudi hrabri, koliko su rubni, koliko bi htjeli više, koliko žele ostati u nekom svom lane-u u kojem su uvijek, naš, ne, ne možeš ni ti ispunit sve svoje ideje šta mm-hmm. imaš, jer moraš znat za koga to jasno. Radiš, jel? A jel bi možda... Jesi ikad možda, jeste bili u situaciji ili tipa, ok, znači sad, baš kao što si rekla, nećemo uspoređivati mm-hmm. da ne bi bilo, ali tipa, ima neki artist koji je poznat po takvom i takvom, nešto to radi. Ali ono, evo, ovo je, bubam, 6. spot, ajmo nešto novo, nešto divlje, nešto, znaš, ajmo nešto da totalno izađeš iz kalupa, aha. da daš možda novi single, novo, jel došlo do toga kada ono, odete 6 pa, koraka dalje? Pa često i dođe tako. Da? Da, mislim, to je neki pristup. Kad nam dođe neko novi, nam dođe kao, e, treba mi nešto novo. Kao, treba mi ono svježi, svježi pogled na mene, kao na moj rad, na mjuzu, na... na naš, okay, okay. Ono... Nekako nazovimo reizdanje, re, ono da, kao da, da se čovjek da. Tu... Ali je došlo kad neko... rekli ste, evo, primjer da radiš dosta, da ste radili dosta sa Matijom Cvekom. Mm-hmm. I sada on dođe sa ono... Ja bi, ono, brate, na, ono, nešto totalno, ono, deset, ono... Da, on ne bi. Ono. Da. Ne zajebam se. Da, evo, recimo. ...mjesecu je nešto što je... Pa, nešto što je zapravo na papiru bilo potpuno jasno nekom koji je vizualan tip. Aha. Ali tipa, njemu nije bilo jasno dok nije vidio prvi take. Da. Onda mu je bilo... Nisam ovo očekivao. Da, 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 da. Super. Da, mislim, jel vas to ono, pretpostavljam da tebe to veseli, jel da, da voliš malo svoje granice pomicati, malo kreativu, jel tako, da. Mislim, zato što super je ovo što je Ana prije rekla, super je kad ljudi ili znaju što žele, da? Ili super neka onda daju potpuno povjerenje. Da. Ono slobodu, da. U moodboard staviti nešto što nije snimljeno. Aha. To je najgore, zato nekad je zapravo gore što ja nakrcam taj moodboard i on bude jako bogat. Onda se oni ulove za puno tih referenci. Nekad je bolje da je siromašnije, pa da je više
Da ih iznenadiš na setu. Da, da, da. Javnosti će uvijek faliti. Da, da. To je sigurno. Misliš, a? Pa ovdje, ovdje apsolutno. To je ono... Mi smo jedna jako pristojna zemlja. Zapravo. Aha, kožim, kožim. Misliš da te, malo prije si spomenula, nazovimo rubne neke te da. Situacije, scene, misliš da još uvijek artist nije toliko oslobođen da bi to radio, a realno nije oslobođen radi publike, jel radi nekakvog tog javnog mnijenja. Pa i radi mjuze, ne radi se baš neka sad ono... Pa dobro, da, okej, okay. Nije da je neka ekstra, ekstravagantna muzika, ono... Pa da, to... nemaš, mislim, nekad imaš priliku smjestit, ono, ali jednostavno, znaš da, jednostavno smo mi još u nekim tim rubovima. Znaš što je problem? Oni gledaju Rosaliju. Oni gledaju Rosaliju, a kad dođu koncept koji je Rosalija, onda... A ne bi ja. A to mi je malo too much. Da, da, da. Gledaju Rosaliju na motoru, pio vije iza, sve se trese, sve je divlje i to je wow, to je super. Da. Rosalija, kad dobiju takav koncept, onda... Nisam baš ja taj... Šta će teta reći? Da, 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 da. Znači, još uvijek se vode borbe oko toga, a jel bi rekla možda, ili oboje zapravo, da možda u nekim slučajevima možda i label izdavač ima tu svoje prste, da ima neku viziju kako želi da izvođač izgleda vizualno? Ja ti iskreno mislim da labeli baš ne postavljaju nikakve takve uvjete danas izvođačima. Tipa ni ovim jačim ono, izvođačima. Pa mislim da ovi jači već vode igru sami da. I ono ne može im label više. Mislim, label je sretan što ih ima, po meni. Mislim, dobro, ja bi se ono, složio. Da. Ali što se tiče i ovih, mislim, nisam još svjedočila da je neki label dao neku smjernicu izvođaču i rekao ti bi trebao biti taj lik. Da. Jednostavno... To je možda bilo prije malo više. To pa prije label imao neku drugačiju ulogu. Pa i ulagali su tak da ono, valjda je kontrolira onda, ne? Da. Ma ne, ali ono, ono, nekako se promijenilo se to cijeli taj malo sistem. Mislim da je stvarno samo više tog nekog, te neke pristojnosti i možda tog nekog straha, ono... Kao, ne bi ja prvi ovo, znaš. Ono, ja mislim da je to nekad u Hrvatskoj slučaj, ono, ma znaš šta, budem, ali daj da ovaj izbaci pa ću ja za njim, znaš. Da, šta nekako zapravo bi mi išlo u koriske, ne da su prvi možda. Pa ja ne mislim... Nužno uvijek, ne nužno da, uvijek. Da, pa ja samo mislim da onak, znaš, mi smo sad u hiperprodukciji, ono, nema, nije da tu sad, ono, neko izbaci pjesmu pa mi sad tu pjesmu slušamo... godinu dana i ono komentiramo kakvi super spot godinu dana. Ne, ne. Ono, prođe dva mjeseca, već tražiš, a kad je druga, ono, šta sljedeće radiš? Od tog artista, a da, dva a kamali, dana poslije izašli još 19 artista i kako, sve to na nekoj razini, nije to više. Upravo tako, da. I baš zato što izlazi toliko kontenta, mislim, meni osobno, ono, I'm not happy about it, zato što je meni to, ono, overload potpuni i mislim da jednostavno da se jednostavno taj neki proizvod koji izađe u tom trenutku jednostavno ne cijeni dovoljno i dovoljno dugo i dovoljno da se prepozna baš šta se tu dogodilo i šta je tu nastalo, jer kažem, za dva dana je već ovaj izbacio ovo, ovaj i ovo, bok, i ti već moraš razmišljati šta dalje. Ono, ne stigneš ni uživati u tome. Moraš znaš. Kao nadmašiti sam pa da, sebe. Pa da, i stalno, da, i stalno da. Se sad svi nešto utrkuju, ono, je, sve je. Se nešto je, pokuša. Je. Sad, e, ovo iduće mora biti, e, ovo iduće, e, ovo je sad izlazi s ovim. Znači, meni je to ono, okej. Okay. Terećenje, jel? Da, pa ne, zato što ono, jebi ga, mislim, ja sam milenijal, ono, nije mi mozak, ono, u tom Gen Z-u, znaš. Ono, postalo mi je to malo... Mislim, too much, ono, too much mi je taj ritam neki koji, ono, nema stanja, bog te, znaš, ono, ti izbaciš nešto, ono, ja radim na spotu, ono, 2,5 mjeseca, ono, rujem oko spota, spot izađe, ono, taj dan, e, super, da. Baš je fora, šta dalje radite? Bo jebote, ono, čekaj, da, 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 moramo da, da. Živjeti prvo od ovog, ono, nemam pojma šta radim, ne znam di sam, znaš, ono. Yeah. To me malo mi je samo taj dio tiring, ono što nema attention spana ono dužeg od fucking 3 dana, ono, za bilo šta. Ma puno si rekla, ono, ovisi za šta, da, ovisi za da, šta, ali da. Baš te u potpunosti te razumijem i drago mi je da si to rekla, da nisam jedini, ono. Da. Zato kad je ono, ja recimo, evo, kad mi kad radimo podcaste i izbacimo podcast, ja ne znam zašto, ja sam brio da sam ja u banani, da. Kužiš, kad ja vidim ono tipa mi izbacimo podcast sa, ne znam, evo, Foxom da. I na
ono, na podcastu od Foxa idući dan, e, zovite ovog, da. E, zovite onog, znaš kako mene to, i fakat sam brio da sam ja u kurcu, zato kao ono, kao, zašto mene to smeta, koji, da, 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 a ono, znam, smeta znam. Me iz razloga, brate, 3 sata pričamo, daj evo te da, provjeri, da, poslušaj, da. Doživi, nisi sigurno pogledao, da, da, znaš da. Ono, i mislim si ono, znaš, potrudiš se da ti dovedeš čovjeka, da, da ga ugostiš, tu je plata, tu je klopa, da. Tu je cuga, tu je... Ti pa on dođe s 5 ljudi, pa vi ovo ono, ispričate se ono i doživite takav da. Ono, do 7 ujutro smo skupa. Izađe podcast, ovaj ti ona napiše ono, e jebeno, zovi jednu majku, kao, znaš ono, e zovi sad ovog, e sad ono, brate, onak, baš je onak. Jo, znam. U znam. Tom nekom trenu onak ispa, ok, kao, drago mi, očito su ljudi zainteresirani. Naravno, žele, super, naš, kao, ovo, žele da ga goniš još, da. Da, svidio, da. Sve pet, ali da. Kao, daj taj ono, trenutak, da. Ono, let's appreciate what just happened. Baš znaš, to, da. Baš meni, to. Meni toga fakat fali. E, baš to što si rekla, cijeni sad ovo, pa ćemo za 3 dana, 5, tako znaš je, ono, tako je, ići će dalje, evo malo uživa da se ovo sad dešava. Pa ne, tak i me, mislim, ja sam to sad osjetila recimo s tom Nikolijom, jel da. To se sad desilo. Ona je izašla van, ono, meni, većina ljudi doslovce ono me nazvale kao, e, šta je sljedeće, ono. Da. No, i ono, buraz, ono, da, ja još da. Spavam od ovog, ono, nisam došla još sebi. Ja i dalje nisam došla sebi da. Od tog snimanja. Rekuperiraš se. Da, znaš, ono, i želim uživati, to je izašlo van, brutalno je, to je onak spot... I ga valjda pogledam svaki dan, ono, ja sam toliko sretna da se to desilo i toliko je to super ispalo i toliko smo onak imali brutalan set i ljude i tu suradnju koja je bila toliko lijepa i uspješna i onda ono, ono, znaš, I wanna take it in, jebote, pa ne mogu vi još sad već razmišljati, jebote, ko će mi sad doći, ono, daj, ono. I daj, opet sad ovo kad smo pričali, zajeb jedan, zato kad ovo je onak big fish, jebiga, znaš, da. Ja sad nadomašit tako je, to, kužiš, znaš, ako ti sad napraviš spot, ono, kanu, znaš, ono, with all due respect to me, ali ne baš, znaš, ono, ne baš, kojiš, sad je cijelo vrijeme i taj neki stres koji se nabija da, i nekako nije, to je samo stres okoline, znači, to, uopće, jer ja tipa, ja bi sad rađe, ono, odradila 3 kana, da. With all due respect, ali da sve, i 3 lava, sviđa mi, sajmo dalje, da. Kužiš, radi, ono, takav ritam treba imat. Ne možemo mi sad, znaš, ne možeš ti jebate svakih mjesec dana radit Nikolije. Kužim te. Mislim, možeš. Ali, znaš, mi smo sad tu i mi smo u ovoj zemlji i mi imamo, ono, ovakve postavke i ove pare i ove, da, ono, da. Nemam, ja nemam s kim funkcionirat ko Srbije, ono. Istina. Kužiš, istina. I to je tako. I mislim, ja ne želim raditi na takav način da ono štancam bez da spavam i da sve ono krene izgledat isto i da naš ono nemam feeling da li imam život ili ono, nemam. Malo bi živio, ne, malo. Pa malo bi sad da. Živio, malo naš. Malo bi radio zbog Nikoli još 5 snijeg. Da, ali dobro. A ne, ali kužiš, okej, okay, ono pre 3-4, ono ne znam, 3-4-5 godina, ne znam koliko je prošlo, ono, tad nisam spavala, znaš. Tad nisam išla ni na rođendane, ni na druženja, ni na ljetovanja, ni na ništa, ono, je nego je sve išlo u to. Kuš, a sad bi malo spavala. Mislim, svako ko ima ono iole mozga, kad je vidio taj spot, to stvarno se vidi da je bila ono jako, jako zajebana stvar. Kak je uopće došlo? Rekla je, ja isto svaki dan pogledam taj spot. Stvarno. Na Monsteru mi je fascinantno. Da. Onako proučavam sve onako na njemu i naravno ovo gdje su one rasute po podu. Ono mi je, ja išao sam, skinio sam sport. Ozbiljno. Primjer išao sam frame po frame da skužim šta se radio. Isuse Bože. Da. Malo onak stokerski, ali dobro. Da, da. Ali mi to volimo tako ljude. Da, da. Artistički, da, mora... Super primjer je, na primjer, Luster je bila, mislim, moja velika želja da radimo taj Luster, mi smo htjeli raditi tu već puno puta. Mm-hmm. Bilo je jako zanimljivo što je Nikolija došla s idejom da želi biti na Lusteru. A tipa taj drugi dio, sa cijelim tim tronom, sa dizajnjem, sa ovom, to je bila neka ideja moja, gdje je ona dala potpuno povjerenje. Znači, to je trebalo biti nekako kao mala scena, ali ja sam znao da će to ispast big. Da. I onda je to ispalo big. Super. Tako da je super Bravo. Da se dobije takav nekakav. Da, nekakav feedback i kad zapravo tako neko uleti, malo ti pod navodnicima olakša, pa ti onda imaš oko čega raditi.
Imaš oko čega raditi. Imaš oko čega raditi. A kak je uopće došlo do kombinacije sa Nikolijom? Pa to je čista jedna karma i nagrada, ja bih rekla. Dobro. Mislim, ono sound pretentious, da. Ali ono... Just a little bit. We fucking earned it, ono. Apsolutno, da. Mislim, apsolutno. Nazvala me, doslovno. Doslovce ga je nazvala. Ja se javim, ono, i sam gdje radili smo puno puta, pa sad ne znam ko je. Mislim, bi, ono, i ono, da. I ono, ovdje Nikolija. Da. Da, ja me jebat. Da. Poslaću pjesmu. Jako je, ajmo liš tako, sa velikim je najlakše. Da, to je istina. Pa to dosta ljudi mislim, priča. Bilo je, mi smo radili s njenim stilistom u nekoliko projekata i on je ono put in a good word isto. Da, on je pokazao i kak radimo i to i ono, ona ga je fakat ono nazvala. Mislim, on je meni posle prvo, ej, zvala me sad Nikolija. What? Kako mi se bavim, neka. I ono, i toliko je to... Luka prerano je. Da, prerano. Da. I ono, toliko je to prirodno išlo dalje i ono... jednostavno ono, niš nije bio problem, kao idemo, radimo, da, može ovo, može. Ono. Ona mi jako djeluje zapravo ko baš ono radišna, ko da hoće ono sve probati, da će se dati, baš mi tak djeluje nekako. Ona je jako cool. Da. Znači, ja sam ti, tipa, ja ti puno lakše doživim ljude koji su ono ekstremni, mm-hmm. nego ljude koji su jako cool. Ja tu budem ono, i me mrziš, i me voli. Aha, misliš ljudi koji su kao skulirani. Ona je toliko skulirana da ja onak, da sam bar ja tako skulirana. To je taj jedan njen pristup koji mi je bio onak, wow, ono, ovo je super. Ovako se vjerojatno ide super kroz posao, ovaj, mm-hmm. naš, kad imaš takav mm-hmm. stav. Pa mislim, ona ima tu i kilometražu, apsolutno, ne, godina iskustva. Apsolutno, vidiš iskustvo, vidiš ono, svakakvo iskustvo, vidiš da je prošlo svašta. Ali ono, točno zna šta radi, točno zna kako to izbacuje, kako, kad, na koji način, ovo, ono, znači ono, totalno promišljanje o svemu. Bravo. Ali ono, neka super normalna komunikacija, dogovor, kažem, te scene koje su ono na kraju stvarno, ali stvarno, tražile puno od tima mm-hmm. i ono, i da se još jednom zahvalim tom timu koji je to sve izveo, jer ono, nema puno takvih ljudi, moram mm-hmm. reći, u Hrvatskoj koji se bave takvim stvarima, jer mi nemamo scenu spotova i uvjete da ju imamo. Tako da naći ljude koji će izvesti tako neke stvari i ne pitati ono, e, a zakaj imamo tron od 3 metra? Naš, ono, nego kad on kaže, e, imamo tron. Ok, imamo tron, gradimo tron, ono, fuck it, naš. Jednostavno ono... Da, fascinantno je to zapravo. Da, ma ne, zato, mislim, nije ništa, nije da kažem ono, joj, zato ljudi tak ne razmišljaju, jer nemamo di razmišljati tako. Znači, ja ne mogu očekivati da svi imaju tu percepciju, jer nemaju di vježbat, razumiješ? Znači, oni, ono, svo ljudstvo je na reklami, na filmu, ono, spotovi su tu kao najniža forma, ono, bila maltene predstavljena neko vrijeme, što je suludo, jer su najkreativnija skoro, ono. I onda je kužiš, i onda kad je sad nastala malo ta scena, odnosno kad smo je svi skupa malo doveli, ono, ljudi vole, znaš, ono, mislim, baš vidiš da ljudi drugačije guštaju u spotu, dok ga rade, dok ga pripremaju, mm-hmm. jer se oslobađaju, znaš, ono, kaže njima isto Luka, ono, je, ti imaš neki prijedlog, kako to može izgledati? I on kao, da, kužiš, mogu spojiti dva lustera, ono, na jednom će visi, drugi iznad nje, vozi, ono, Bosta. Radi ga. Da. Okej, okay, idem raditi luster, znači ono, da. Ludilo ono, kuš, i tako klikneš nekim ljudima i kad to actually ostvari, mislim, to je ludnica, ne znam, meni je taj dan bio ono sulud, ja sam dosta gledala oko sebe i ono, jebote, došli smo do ovog, ono, došli smo do seta koji može se ovako izvesti, ovako napraviti, može ovako funkcionirati, ali treba ljude isto što više zvat da to rade, da im postane... prirodno normalno, tako razmišljati. Normalno, kao nazovimo. Da. Mislim, je, upravo si fakat da još uvijek je to nekako, sve to nekako svježe, sve to novo zanimanje nekako kod nas. Da. I to, i mislim, šta kod vaših spotova, kad tipa vidim spot koji bih htio pohvaliti, šta se ja prvi put čuo za vas, je bio sa Zembo Latifom. One Night, jel' tako? Prvo što sam onako ono, primijetio na tom spotu, ono MTV, jel' to je ono... Dok za puno hrvatskih spotova, moj naziv, znam ono kak ja to zovem, meni su CMC-asti. Znaš, to mi je sve onak, sve mi je onak... kao kvaliteta slike u redu, no. Sve to stoji kao, ne, ali onak ono, onak CMC. Mm-hmm. I to ne mislim nužno na pogledan način, ono, da, nego da. Tako to zgleda, jebi ga, ne.
ovoga. I onda nekako vi ko da ganjate taj neki novi, to je ono malo uža slika i ono sve to. Ja stvarno ono profesionalno brijem da sam se bavio gledanjem spotova, pogotovo tim američkim, to baš sam opsjednut time bio, to je ono bilo na razini, pa mislim ko i on na kraju, ne. I sigurno ti, ti vjerojatno triput. Tako da, to mi je zanimljivo kako ste nekako naš kao, ajmo reći svoj identitet da. U svemu tome, kužiš? Da. Je li to bilo kao ono, mislim, nije slučajno se desilo sigurno, ne, ali da li je to baš išto ono na način kao, gle, ono vrijeme je da se naš odvojimo od toga, vrijeme je za promjene, jer baš to kad smo pričali sad, još uvijek je to nekako, ne bih rekao tabu, ali nekako je, maj ti meni ovak samo da on bude na zatelku i dobre, nekako, ko da ste otišli taj korak dalje, kao, evo, ono, zašto? Pa zato što je Luka najtvrdoglavije ono ljudsko biće na planeti Zemlji. Fair enough. Ono s kojim imam najintenzivniji, ono s njim i sa svojom mačkom imam najintenzivniji love-hate relationship. Zato što puša ono i tako treba raditi. Treba zapravo ono forsirat dok te ljudi ne zamrze. Jer kad actually to nastane i kad oni budu aha, onda se to isplati. I tako kad pet puta doživiš aha, onda sad više ne mora toliko forsirat. Ali realno, da neke stvari on nije forsirao i da ih ja nisam ono izmišljala iz neću reći kuda, ne bi se desilo. Znači, jednostavno se ne bi desilo, a ono, moralo se desiti jer ono, jer bi on toliko iz guilt tripa da ja moram to izvršiti. Ono, više sam očekivana. Da, više od tebe. Jedan vrhunski manipulator. Da, je. Da. Call it whatever you want to call it. Ali ono, te ono spike, da stara, ono, ako si našla ono... Kužiš, ako si našla ono boksačku dvoranu iz 80-ih, pa valjda možeš nabaviti 15 trebi. Ono. Onda njemu pošaljem 10 trebi, a ne tako, neke drugačije. Ono. Ne tako i rekao sam 15. Ono, ako sam rekao 15, pošalj mi 20 da mogu eliminirati. Pa da ja mogu eliminirati. Da. A by the way, baš kad smo oko tog spota za Zembu, skoro ste snimali u centru Dubrave sa 30 trekova iz kvarta. Da. Zvao me da mu treba dvorana. Aha, da, to smo tražili. Rekao, ja svi jednu... smo intenzivno sudjelovali u pripremi toga, jer ono, baš smo se ono išli iz trga da to izgleda fakat super. Izgleda. Izgleda super, razumijem. To je fakat super spot, to je bilo jedno ultra zabavno snimanje. Mislim, on je skupio ono, sve te cure, ono, skupa ono, u nekoj WhatsApp grupi ti dogovori, to je bilo ono, baš... ono jedna super, super kaotično radna dinamika, ono gdje smo baš brijali s njim i ono super nam je stvar bila i baš je leglo, ne znam, ono. To je dosta onak odjeknulo, ja nisam imala toliko dojam, ali baš ono masu puta mi znaju ljudi reći kao, radili ste kao one night. Da. Meni je to onak... I super zgleda, fakat super zgleda i mislim to je njemu bila onako... malo strani pojam, on je radio drugi malo tip muzike, ovaj neki house smjer, jako dobro. Dobro mu je leglo, mislim, meni je to bilo super. I live je super. Zanimljivo je, to će zanimati, ko možda zanima, ali ovo će sigurno zanimati. Znači, to je spot koji je, to je jedini hrvatski spot, ja sam prilično siguran, koji je zapravo rađen u 3.1 formatu. I to 3.1 nije fejkan, nego su to prave anamorfne leće koje su na čipu rađene kao 3.1. Zato je to ljudima bilo jako zanimljivo koji su tipa iz struke, kako smo dobili nativnu sliku da je tako različeno. Da, nemam pojma kaj si rekao, ali vidim da on klima glavom i on je oduševljen, tako da meni to dovoljno. Ja mislim da sam to čak i čuo negdje, možda se negdje već pričao. Možda da je negdje bilo i to nešto da sam pročitao, ali... Super. Ovako je sjene, fun fact. Super projektić, stvarno. Ali naravno, isto tako, znači kao što sve vuče jedno drugo, hrpa stvari koje radimo ne bi se desila i da ne postoje ti neki rentali s tom opremom koji fakat nama ono, znači baš ono vole što mi to radimo i onak tretiraju nas kao jednake klijente, kao ljude koji rade reklame i koji rade film i ne umanjuju taj segment da mi radimo kao video spot. Njima je to fantastično kao, jer vide u biti koliko i brijemo, koliko želimo da to bude bolje, pa nam ono i daju nam se objektivi ono
ono, fantastična oprema, ne tretira se to kao neki manji super format. Što super fakat kažem, pa dobro, sve je povezano. Da. Logično bi trebalo biti. Mi testiramo na terenu koji se ne mogu testirati na visokobudžetnim reklamama. Aha. I onda mi u biti, mislim, znalo se ono desi da uzmemo neke objektive i onda ono bi neko vidio kao šta bi se snimilo s tim i onda krenu biti ono stalno vani kao da se krenu renta, da. Kužim, dobro, ima čak i smisla. Ali u tom nekakvom, evo baš sad kad smo to pričali, taj nekakav, ajmo reći, put, uspon, jeste znali naljetavat na nekakve zidove, nekakve ono prepreke naš, pošto je možda, ajmo reći, u nekom smislu to bilo novo i onak, a ne bih rekao sad rubno ili provokativno ili nešto, ali ono, znaš, drugčije. Mm-hmm. Da li je tu nekad bilo nekakvih prepreka, zidina stalno i slično? Stalno? Apsolutno stalno. Pa mislim, u zadnjih 5 godina ono, mi izmišljamo tu scenu. Ono. Pa mislim, to se nije radilo na ovom levelu. Da. Onak, ne, mislim, ne barem ovako često ko što se danas radi, jel? Znači, mi i još par ljudi koji snimaju zadnjih 5 godina, ono, stvara se neki rast, jel? I ti stalno moraš probijati stigmu. Stalno moraš, ono, uvjeravati. Mislim, ja imam feeling da ja 5 godina već ljude uvjeravam da će se nešto isplatiti. Jer, ono, ti nekad moraš vjerovati, ono, više i od artista i od više, znaš, ono, da bi se to negdje popelo. Tako da, ono, hrpa prepreka. Pa ja sam sigurna da sve neke nove generacije koje dođu nakon nas radi, da će im neki putevi sigurno biti otvoreni zbog nekog hard worka što smo mi uložili. Da, sigurno. Pa mislim, to je ono, logična stvar. Nalazili smo na svašta, mislim, pa to je toliko jedan ono dinamičan, to je toliko jedna intenzivna dinamika, recimo, između nas dvoje, da ono, ono, mislim, pa mi znamo biti ono jedan dan, ono, znači pošaljemo se svugdje gdje se možemo poslat i onda ono, za 20 minuta što tiš poruka, a jesi mi poslala ovo? Da, jesam, okej. Okay. Onak više se niko ne sjeća kao naš. I to je postalo normalna stvar, ono, kao partneri smo, znamo da ćemo se pokrvit, znamo da se ono jedan dan se mrzimo i ono, ja uđem u te svoje, više nikad ću radit s tobom. I onda ono drugi dan, zvala me ova, pa da isplaniramo to. Što više radimo, to je taj razmak. Da, ali ono... To je ono termin na nogometu, jevi ga, naš, ono, izvrijeđeno si mamu i poslije toga smo na pivi. Da, to je fakat, ono, tako da je. Ali i tako to treba zapravo i percipirati. Mislim, apsolutno. Meni je zaista... Pa je, da. Ljudi ste, ne? Tako grunut ćete, je. Jevi ga, i mislim, bez uvrede prema ikakvom drugom zanimanju, ali naš stresno je, zahtjeva kreativu, zahtjeva snalaženje, da, zahtjeva ambiciju, zahtjeva, da, nemaš tu ko robot nešto, znaš, ti si, jevi ga. Ti stalno guraš nešto, stalno moraš gurat ono, neke granice. Improviziraš dosta toga, znaš ono, Harry Potter jedan, znaš ono, gdje ti izmišljaš, jevi ga, ono. Tako da normalno da si pod stresom i onda ti ona, jebi ga, ti kažeš 6 kolica nečega, ona dofura 5,5, normalno da ćeš ju poslat. Još jedna kolica. Pa još jedna, okej, okay, zovi to kako hoće. Ali ovoga, da, da, tako da ono, s te strane, ali mislim dokle god vas dvoje to razumijete, da, mislim, ma ne, da tu mislim, nema nekih... Ono, nitko nikad s nama u timu neće gorit za to ko nas dvoje. To je sigurno. To je sigurno 100%, koliko god mi imali suradnika, ono, koliko god oni dugo bili s nama, ono, to je naše dijete, jel? Tako je. Sve to što mi radimo i ono, niko se o tome neće brinuti ko nas dvoje. A u ostalom, nas dvoje smo i stup. Znači, ono, dok mi držimo temelje, funkcionirat će, jel? Tako je. Tako da, ono, mislim da je u biti i najbitnije da se mi razumijemo, a i da kad se ne razumijemo, da smo svjesni da ćemo se opet razumijeti. Da. I da je sve puni krug neki. Da ste neke svjesni da se ne razumijete u ovom trenutku. Ali kao daj nam malo. Pa ćemo se razumijeti. A i znaš, to je sad 6-7 godina, mislim, to je ono, ti se mijenjaš, mislim, ja sam se promijenila, bog te, u zadnjih mjesec dana, da, a kamoli ne unatrag 7 godina, znaš, ti rasteš. I razmišljaš i mijenjaju ti se neke stavovi i pogledi, možda i ambicije se možda razilaze, naš, u jednom trenutku. I ti sve to moraš uklopit u to da mi dalje držimo konstantu. Naš, ono. Tako da, meni je to recimo osobno ono možda najzahtjevniji dio. Jer radit znamo.
i radit smo naučili i radit ćemo uvijek i sve smo, ajmo reći, bolji što vrijeme ide dalje jer sve više imaš znanja pa sve više i radiš. Ali jednostavno uskladiti taj neki state of mind, način života, dinamiku, odluke, naš ono, mislim, to je big deal, ono. Big deal. Big deal. I zato ljudi, ono što je Stoka rekao kad sam slušala, ono, ajmo vidjeti isto za 10 godina. Mm-hmm. To ja isto tako razmišljam kad vidim nešto, kad krene neki hype. Mm-hmm. Sve cool, znaš, sve to super i fora i brutalno da je to sad odjeknulo, ali ono, daj kontinuitet i daću ti respekt, ono, da, ma mislim, ide. Jasno. A sve to što si zapravo navela, naš velike, onda kako to utječe tu, kužiš, da. I kako ti, da li ćeš ti tu ostat, normalan, možda teška riječ, ali... Nije ali, teška. Nije, teško, možda čak lagana. Znači, ja sam izgubio taj dio, znači, ja, da. Ali da, ono, tu je, znaš, radite kužiš velike stvari i krećeš se u tim zahtjevnim situacijama sa ono velikim personama, ljudima, znaš ono i ti ego sad, tripovima. Ego tripovima i to, ali čak mislim evo i u smislu ono tipa pohvalila si sad Nikoliju, ne, i sad Nikolija to, jebi ga sad ti, znaš, te, baš to kaj si rekla, mijenjaju ti se svjetonazori, mijenjaju ti se, znaš, ti sad moraš gledat drugčije, razmišljat šta sad dalje, kad idemo dalje, kako prilagodit ovo, znaš, nije to sam tak, jebi ga, opet s druge strane, glas tvoj vrijedi jako puno, znaš, ono, reputacija koju ti imaš, jebi ga, ako si ti sad, ako je Nikolija bila nezadovoljna, znaš, potencijalno to sve može igra. Reći neko. Sve igra. Sve pazi, znaš, ti moraš stalno biti on point, stalno moraš biti naoštrena, ono, kojiš. Mislim, pazi, ja ti, neću ti lagat, veliki dio, kao, ajmo reći, moje neke prednosti u ovom poslu je doslovce moja priroda. Mm-hmm. Znači, ja zaista jesam, ono, prirodno, strašno komunikativna osoba, vrlo se brzo prilagodim okolini, I can read the room, kužim kako s kim moram pričat, kužim koliko kome moram dat, koliko negdje se povuć, ono, fakat, kao, kužim. Imam neki instinkt dobar što se tiče ljudi, ono, tako da. I ono, stvarno ta neka prirodna, ono, i ono, koketnost, šarm i sve, fakat to samo dođe, čim uđem u razgovor. Ali ti nisi svjestan zapravo... koliko to radiš nesvjesno, ali kad prođe trenutak, ti tek tad osvijestiš koliko si se potrošio. Mm. Jer ti ne možeš vječito biti simpatičan, ne možeš vječito biti dobar, ne možeš vječito podilaziti. Čovjek si, imaš svoje dane kad ono, brate, znači, ne mogu pričat s njima, ne mogu pričat ono s mamom, bog te, a kamoli s nekim s kim moram biti naš, super nice. Tako da, koliko god ta neka kao produkcijska strana, ono, skillovi to, sve super, može to raditi svako ko je voljan raditi, koji ima ono kapaciteta da zna šta je hard work, ali mislim da je meni je trenutno veći izazov taj mentalni dio. Sigurno. Ti moraš, pazi, ja dok nešto pripremam, ja moram ono u jednom danu nekad odvoditi ono 50 telefonskih razgovora. Svaki mora biti produktivan, svaki mora biti naš ono catchy, svime moraju kupiti, svima mora biti zabavno, svi moraju htjeti sudjelovati u tome, jer ako ne žele dovoljno jako, neće ispast dobro, znaš, i ti stalno radiš na tome da to mora biti jedan full package konstantno, ne samo taj dan, nekad izađe, ne, od prvog poziva do kad ne cijeli završi. Cijeli taj projekt tako mora biti na ono tako maksimum. Da taj neko kad ode da kaže, e, imala sam baš super experience sa sestricama, zovi ih. Što je stvarno jako bitno. Stvarno, strašno znači, bitno. Baš što se rekla, taj cijeli neki experience je zapravo jako bitan. Da mi kad odemo kao klijenti imamo ne gora koliko su ustima, nego ono jebote, ovo je fakat bilo dobro. Tako ja znam koliko to recimo na mene ostavlja učinka kad je nešto dobro i znam na koliko sam setova znao biti i ono, jedva sam čekao da odem i hvatali me živci i htio sam svašta reći, svađao se i to. Nekako ono mora jednostavno svi biti u tome, baš ko šta si rekla. Mislim, naravno da to ne iziskuje svaki put, nije to fake, kužiš. Ne, okay. Ono, to fakat izlazi, mislim, mi stvarno nekad tu njihovu mjuzu, ono, ja ne znam, mislim, ja sam nekad u projektu više nego oni, bogati, znaš, ono, nekad skužim da sam se investirala
da moram malo tone down na to, ono, ja isto koji on, kamere. Da. Mogu ja pre kamere. Pa, znaš koliko puta, ono, tek se to krećeš, da ti pokažem, ono, da ti čilaj se, ono, ne moraš sad. Te Luka mora se strane povući, kao, a nije ono... Ne, dobro je to. Ozbiljno? Da. Ma ne, zato što mislim... Misliš, oprosti, misliš da je dobro kao da artist to vidi ili... Da, ili... Da. To je super. Da utječe, jel, ono, mentalno. Ja nekad, ono, ja često zapravo pitam, ali neće stati nekad je zapravo gledati točna riječ. Dobro. Onak, pošto nisi nikad, ono, uzela četku za kosu ili daljinski. Da. Malo prije dogledala. Da, svi smo to radili. Ma ne, da, znaš, ono, nekad stvarno dođeš na set sa izvođačem, a njemu je strašno teško, recimo, opustiti se, mislim, nekad, znaš. A može vas i puno, kao, jel, pa, ono, da. Da, ali ono, i dalje, znaš, kao, odlučio si biti pjevač, ono, znaš, ja nisam to odlučila. Hvala. Ja sam rekao da neću biti pjevač, znači, od mene se to ne očekuje, ali... Režija negdje prestaje. Da, znaš, tako je. Režija može biti pogotovo u spotu, ide do jednog levela, u nekom drugom levelu. Mislim, pa Nikolija, pa mislim, nije on joj dao uputu, ej, budi badass bitch. Ona je badass bitch sam po sebi, ono. Ja im dam atmosferu i kod ti lik. Tako je. Ali onda to je sve na njima. Ti moraš onda, jebi ga, utjelovit to, ono, da, apsolutno. To je muza, to je tvoja pjesma, na kraju dana, znaš. Ono, kad on zadaje pitanje, kao, šta da sad radim? Pjevaj svoju pjesmu. Ja mi to stvarno nekad znam reći. Da. Ono, pa ja čuješ što pjevaš? Pjevaš svoju pjesmu. Da. Onako kako ti misliš da treba biti pjevana. I to je vela i prenesenih značenja. Sigurno. Da. Da. Tako znači, da, ne ono... samo izgovaranje, nego ono, baš utjelovit sve. Apsolutno. Ono, dobro, ona u njenom slučaju fakat, mislim. Mislim, ne, nema šta. Toliko iskustva, ona u svakom svom spotu zapravo, baš ta njena, njen performans zapravo otme show. Što je onak, logično, tako, ono, da, tvoja da. Pjesma, ti si Nikolija, da. Ti si to i odradi da. To. Super je što svatko je zapravo točno taj lik. Da. Uopće nebitno da su oni privatno, nego oni kuže da su privatno da. I hiper kamere si lik. Mm-hmm. Nisi nužno ono što si privatno. Da, karakter ono neki, karakter u biti, ne? Stara joj je iz kamere, stara joj. Da, ta. Edita je Edita. Da. Jelena Rozga i Jelena Rozga. Da. Kad se kamera upali, ti točno to vidiš. Da. To je skill. Da se mi možemo u jednoj sekundi s tobom zajebavat i ono, na setu smo ha, idemo snimat. In the zone. Ono. Da. Cap, dobro, fokus. Ali mislim, sad meni ovako, z moje neke perspektive, izgleda kao da bi to trebalo biti dosta prirodno. Onak, ljudi koji su dugo u tome to. Jel bi možda rekla da je bilo situacija gdje nije, gdje je bilo malo i problema sa artistom da se opusti ili da predstavi to o čemu pjeva, repa ili šta god. Gle, ja ne znam, mislim, ja sam uvjerena da se tu dosta radi o iskustvu i da to kad bi doživjeli tako neke situacije, to nije neko koji sad ima 10 godina karijere pa ne zna šta radi, jel? Ali i mogu razumjeti da se oni još i traže na početku nekih karijera i da još zapravo nisu ni sigurni di gone i da, znaš, svaki izvođač ima svoje istraživanje. U većini slučajeva, jel? Ono, vrlo rijetko neko dođe i kaže ja sam taj lik, ja to brijem, idem sad po tom i tom receptu. Vrlo rijetko. Tako da nije da im to kao ono, ne stavljam to pod pravilo. Mislim, nekada imam možda da zvučim jako strogo kad kažem ti bi to trebao znati. Ono, možda zato što sam ja dosta prema sebi samokritična sam i onda kad vidim da neko nije samokritičan prema sebi, sam malo ljubomorna na to. Znaš, oni su da je kao opušteniji. Pa da, ono, njima je to kao okej okay, šta ne znaju. A ja čim nešto ne znam za sebe, čim nisam sigurna, sam već ono kako to ne znaš, znaš. I onda onak i njima ne dozvoljavam da ne znaju, nego im ono forsam ih da budu ono, da budu sigurni da znaju šta rade, da znaju di gone. Imali smo puno takvih iskustava, ali to nije ništa krivo. To je razvijanje jednog izvođača, njihov neki početak, njihovo neko ono usmjeravanje. I mi smo to sve s njima prošli. I mi smo to sve s njima prošli ne na setu. Znači, mi smo ono s nekim ljudima doslovce ono i cugali do 6 ujutro i naš pričali o svim tim stvarima i sve smo mi to prolazili. Ti si tu sve. Ja sam i psihijatar, i mater, i... I vodič. I vodič. Da. Sve si. I to je isto ono nešto, isto taj jedan behind the scenes moment koji iziskuje jako puno energije, znaš. Jer to su ono... Znam. Ja sam uvjerena da moraš biti poseban
poseban karakter da, da želiš biti na stage-u pijat pred ljudima. Mm-hmm. Ja mislim da malo moraš biti lud. Malo da. Uzet ćemo malo kao referenciju. Kao kompliment. Pa gle, mislim, ti si stvarno toliko ono, siguran i toliko si safe u svojoj koži i toliko si, ono, toliko si neopterećen feedbackom, mislim, kao možda i jesi, ali to si uspio toliko zataškat, da ti fakat ideš van na binu pijat pred ljude. Znaš što ono, da. Danas u svijetu di ti mišljenje dolazi do tebe za 2 sekunde, doslovno. Svako koje želiš i ne želiš, najviše na I would never, ikad, ono, da, I would never. Evo, ljudi, ja ne bi mogla to raditi i s razlogom ne radim, ali onda kad vidim da neko danas se trudi, pokušava i tamo je i možda nije najbolji na svijetu, jasno, ali stari moj, u ovim vremenima sad di ono, kritike padaju, bog te ono, e, ma super ti je stvar, znam da je hit godine, ali naš, nije mi. Ne, super ti je stvari spota, ali tenis su ti. Da. To je ona spika, ono, izađu člana komati i cveku i ono, ma ko ovaj lik, ono. Okej. Sorry. Ali, apsolutno se slažem s tom, ovo što si baš pričala. To je taj, ovaj behind the scenes dio u cijelom tom poslu kojim si rekla koliko tu ima zapravo iceberg, ono naš koji ide dole, e, kad bi zidovi ove prostorije mogli pričati. Koliko je tu u podcasta bilo off kamera do 3, 4, 5, 7 ujutro, yep. Koje su tu priče, koje su tu upoznavanja i slično. Ali da, sve to na van zgleda, naš, pa vi sjedite i pričate, pijete pivu, kaj, naš. Ali, da, vidim da te ta tema ekstra ovoga uzrujava. Znaš šta, zato što se ja zaista dajem, ja nemam, ono, ja se ne čuvam za ništa. Znači, ja stvarno, mislim, možda je to nešto što ću s godinama isto izgraditi, naučit ću se ono štediti, ne znam šta. Možda sam takva po prirodi, možda nije potrebno da se štedim. Ne znam, stvarno mislim da imam energije za 10 ljudi nekad. Ali ono, dopre do mene, jer sam tako, jer sam emotivna, jer ono, se upoznam s tim ljudima, stalo mi je da im bude nešto dobro, stalo mi je da se sa mnom dobro osjećaju, stalo mi je da se radimo s nečim. I onda se fakat, naš, ono, daš i kad si toliko unutra s njima i onda kad to sve završi, naš, ono, nosi to sve svoje, naš, ono, to završi. Ja sam cijeli taj jedan period, naš, ja sam se posvetila nekom tamo pjevaču, ono, nisam bila sa svojim najboljom frendicom, nisam bila sa starom 6 mjeseci, nisam otišla u Rijeku doma, ono, vidjeti svoje prijatelje, nego sam, ono, obrijala s pjevačem, jebote, naš, ono, di sam, ono, di si, naš, završi stvari, ti si malo onak, okej, okay, trebaš malo izaći, ono, kako bi se reklo, iz uloge u jednu ruku, tako mislim, je. Opet na kraju dana, vjerujem ja da si ti svoja na setu i sve da. To sama si rekla, možda nekad i previše, ali opet si ti u nekoj ulozi, znaš, opet je, si ti u ulozi, znaš, ono... Apsolutno, da. Je, to je ono, ne možda do te mjere, ali ono, Heath Ledger glumi Jokera, ne? Da. I onda, znaš, to je da. To, kažem, ne, nemojte me sad napast, ne mislim na tu, naravno, razinu, ali kužiš kaj hoću reći. Da. Tako da, nije sigurno stavlja to, kak bi se reklo, na psihu i na možda, pa, ono... Pa, pazi, mislim, ja cijelo vrijeme vodim neki brod. Znači, taj brod mora negdje ploviti, znaš, i ako ja nisam tu da ga usmjeravam, neće ploviti. Onda kad to stane i kad ti dođeš u svoj život, onda briješ da i tu moraš nešto stalno raditi, kužiš. I onda ti se to malo i oslika i na privatni život i na odnose i na svašta, onak, treba znati onak stati, prestati biti producent. Možda razdvojiti. Da, a razdvojiti je ono... Užasno teško, da. Meni šta je recimo napravilo to od ovog podcasta, od organizacije, svega, od trganja, oko ovog, oko onog, sve gledam kroz tu prizmu, ono, sve gledam, znaš, ono, u smislu, ne, on će zajebat, znaš, ono, on će ovo, kao, znaš, tu se dogovaraš za termin s ljudima i onda, ono, ideš na kavu, znaš, ma buraz, ne znam, zajebat će me, znaš, ono, moram ja nešto drugo dogovorit, moram gledat tu, moram, sve nekako kroz to, teško baš odvojiš, nazovimo poslovno s privatnim, da. I ono, zapravo, u jednom trenu, ne znam točno koje, možda shvatiš da nije baš to tak nužno uvijek, da. Ali teško je izaći iz jako, ono... Jako. A jel bi rekla da uspijevaš? Odgovor nije samo uvjerenje, znači, malo je dug bio ovaj Pa da šta, trudim se zadnje vrijeme, jer ono, da je došlo do nekog burnouta u jednom trenutku, je i ono, težeg.
ali ono, to mi je baš bio onak šamar kao ono, ok, ono, get it together, jer naš, džaba se ti poklanjaš drugim ljudima da ono, umrićeš, ono, dosta će te ljudi iscrpiti. I ostat ćeš prazna ploča, ono, fakat nije vrijedno, onak, nije. Baš toliko nije. No. Tako da sad malo radim na tome da se, ono, da se znam i odmaknut i da malo više se dajem, ono, privatno ljudima, malo manje kao producenta, malo više kao samo ja, znaš, ono. Mm. Jer, ono, kak sam došla živjeti u Zagreb, svi su me počeli upoznavati kroz tu prizmu, ono, svi me upoznaju kao, ono, Anu producenticu. I doslovce kog god vidiš i sretneš, svi to me pitaju, šta radiš sad, na čemu radiš, da, boli da, kurac, kak si, to, da, jel, da, ono, da, naš, da, ono, nema nikakvog... Kakva je Nikolija, e, to je. Naj... To je super conversation starter, da. Ali starter. Starter, da, ono, mislim, naš, ono, misto, mislim, ja kad sretnem, ono, Jelenu Rozgu, ne pita me, ono, mislim, naravno da ću ja s njom pričati di sad nastupaš, kužiš, ne. I s njom neću ući u neke dubiozne razgovore i ne očekujem to od svakog. Ali od tih nekih, ajmo reći, ono, kolega i ljudi koji već znaš i s kojima surađuješ, onak, nekad je malo tiring samo pričati o tome, ono, znaš. Je, da pači. Ono, daj, bura, težiš sigurno čak... znamo još neku temu, da, ono, znaš. Da, težiš čak nekom normalnom razgovoru. Pa malo da, malo da. Ili čak možemo mi ući u tu sferu, ali ono, ajmo malo kroz tu neku ljudsku prizmu, ono, ne moramo samo biti samo svi ishajpani, ono, oko projekta i, ono, brijati. Da. Kaj ti misliš da li bi ja mogao, onak, moli me kurac, ono, dajem priča, znaš, malo, ono, ne mogu, ono, samo biti u pogonu. Je, doslovno je takva doba sad došla di realno... Nekoliko puta si već tokom razgovora rekla, baš ono hajpanje, ne? Da, i taj neki hype beast movement koji je, ok, to se najviše odnosi na neki fashion i to, da. Ali ovoga, znači doslovno baš sam danas pričao s friendom, ono, do koje je to mjere, di onak lik ode slika u McDonald'su, Big Mac, ti ideš ono u submarin, jebi ga, da ga nadjebeš, ono, ono čak ne nužno svjesno kao da, sad ću vidjet, ali ono, ne, sad ću ja sve, znaš, na hajpano, ja stvarno nemam feeling da iko više uopće doživljava život i svijet oko sebe. Ti kad gledaš koncerte, ti vidiš samo ovo. Da. Ti vidiš to ono... To je najveća ubijačina. Meni je to najveća ubijačina. Je, kužiš. I sve da. Je to ono zapravo, i pogotovo svijet koji je, osobe koje su kao tipa poput tebe, vas, koji ste ono u dodiru sa celebritima, jel? Ljudi misle da je to jedini conversation starter, all timer, finisher, sve da se priča o tome, znaš, ono, i sad ono, znaš, ako ti kažeš, gle, ne da mi se priča o tom, znaš, bit će, da, on ona sad brije, tu, ono, brije to, da je frajerica, to normalno, pa ne, kao, da. Ali je! Kužiš. Mislim, mi ovo možemo danas raditi zato što smo svjesni da su oni isto ljudi koji mi. Naravno. Znači, to je najljepša... Jedna od najljepših stvari koju sam dobila dojam kroz ovaj posao je da ono nemam više hajpa oko ljudi. Znači to je, a to sam od uvijek... Super. Da, zato što sam generalno imala tendenciju oduševljavati sa svim i svakim i svi su mi bili ono... Poznam pa jedno tako. Da, znaš, svi su mi fantastični. Se, ali on se mi... nikad neće naviknuti. On će samo gori biti. Pazi šta ti kažem. Dan danas, frende, da. Ono... Ne, imam, mislim, zato što kužiš, pogotovo kad, pogotovo kroz taj neki working skill, ono, mene stvarno ljudi od kojih ja neš učim i od kojih imam neki, ono, neku inspiraciju, ajmo reći, i ono, koji su mi možda i neki uzori ili ne znam, ono, ili vidim da neko kako brije, kako razmišlja, mene stvarno ti ljudi oduševe, kužiš. Mm. I onda, ono, i onda mi se počelo, ono, dešavati, znaš, ono, splasne sve, znaš, ono, upoznaš ljude, skužiš da imaju ista sranja koji ti, ono, džaba, ono, tu sad, on ima neki super face, ono, pred tobom i ono, sve je jebeno, znaš, ono, uđemo malo u tri rakije, brate, ono, plače, znaš, na stolu, sve mu ide, ono, nizbrdo isto koji meni, a, kao, ljudi se, pa ono, pa da, naš. Pa mislim, ljudi su svi, da. Mislim, iako ja, ono, nekako mislim da tu kod nas nema, mislim, nema, ima super zvijezda i to, ali ne znam puno ljudi koji žive ono u kućama od 70 milijuna dolara voze i to, znaš, ali vjerujem da i ti u Americi imaju isto te breakdownove, ono, znaš, možda pa, i gore, sigurno. Ne, da. Vjerujem, ali mi, znaš, nama uvijek sve to izvana zgleda puno ljepše nego što je. Apsolutno, slažem se.
fakat puno, puno ljepše, a opet su to sve ljudi. Ali evo sad kad si malo spomenula, otišla u tom nekom, jesi imala kad neku situaciju na setu da ste imali onak neke, pa ne mi nužno rekao neugodna iskustva, ali ono da nije možda teklo glatko kako ste možda očekivali, da možda je neko ipak bio prevelik zalogaj, da je možda neko bio diva, da je možda neko ono, jeste imali neke situacije i ako jeste, što me zanima, i čak od oboje, kako ste hendlali to? Pa konkretno od izvođača, ne nekad sad ono goleme probleme, jer da smo imali ne bi snimali sigurno. Znalo mi se desiti da ono, mislim znam, jednom mi se desilo da sam ono u nekom prvom razgovoru skužila da nećemo funkcionirati. I nismo, i što super, jer ono bolje stat na vrijeme. Da, da. Ali znali smo, imam iskustvo ono s menadžmentom i imam iskustvo s ljudima koji su iza svega toga naš... ljudi, ima tu ljudi u ovoj industriji ono svakakvih, baš svakakvih. Sad već nekako ono, imamo neki razvijeni sistem kako ćemo s kim pričati, koliko ćemo se nekom dat, s kim povlačimo granicu, s kim na setu pričamo o nekim stvarima, s kim ne, da li spominjemo druge projekte, da li spominjemo, znaš, točno ono, you read the room, doslovce. Da, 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 da. Ali, moraš paziti. Ja. Ono, naravno da je bilo groznih iskustva, mislim, takve neke situacije su nas doslovce izbildale, znači ono, ono, nekad si se ono, susreo s nekim ljudima, naravno, i prošao si neka iskustva i rekao si ono, ok, ono se više nikad neće desiti. Jer ono, nije samo sve i na tim ljudima, nego i na tome da ti nisi razmišljao naprijed, ovi bi nas mogli zajebati na takav i takav način. I znači, možda potencijalno u nekim situacijama da se nisi ni upecao, jel da? Ono? Pa jednostavno si, ono, mislim, ja kad sam tek krenula ovo raditi, znaš, ono, ja nisam završila faks ono, za producenta, niti sam ono, znala svaki segment. Ja sam učila kako sam išla dalje. Znači, mene je učio teren i ljudi. Da, doslovno, i to je da, to. Da, da, i normalno da sam imala 1500 zajeba prije nego što sam naš sad usavršila neke stvari. I mislim da je to fakat nužno. Mislim da se svaki producent zapravo gradi na terenu i gradi kroz neuspjehe. I te neke situacije, ajmo reći, neugodne s ljudima, mislim, bile su i usko povezane s tim kakav sam ja lik. Znaš, ono, ja sam isto naučila sad malo nekad... ne dati ljudima da mi toliko priđu i ne se dati da me toliko upoznaju možda, nego ono, negdje povući crtu i reći ono, ok, ovo je striktno poslovno. Ali nije nas nikad, nismo doživjeli nešto da bi nas iznenadilo. Da. Aha. Zato što mislim da imamo strašno izraženu tu nekakvu ljudsku stranu, da. I imamo feeling da su i oni ljudi. I oni nekad mogu imati loš trenutak, loš dan i mogu imati zahtjev za nekakvom promjenom, zahtjev za pauzu, možda nešto potraje duže, možda nešto... Normalno je nekad nekome i neudobno, i hladno, i ovako i onako, i normalno da nekad možda i ne bi trebalo biti tako, zato što ipak smo mi tu da radimo njihov proizvod, ok, radimo i naš, ali radimo za njih, ali onak uvijek u tim granicama, koliko god bilo, ako to uopće je nekakva tenzija, nikad nije to tenzija koju možda nismo očekivali ili koju nismo iskendali. Da. Na kraju dana mi imamo stvarno ono, ako ne, ako nam nisu i sva snimanja na način da nam ljudi kažu da im je snimanje s nama bilo ono, izrazito ugodno i kao kako kod vas na setu uvijek tako ugodno, uvijek tako super atmosfera. Tako da, odlično. Da. Super, je, to bravo. Je neki feedback, ali mislim, ono, tako nekako biramo i suradnike na kraju dana. Ono, da, može meni neko, mislim, imala sam iskustvo sa suradnicima nekim da ono mi neko dođe ono razvikani, ne znam, sad ću reći, ne znam, stilist, serem, znaš, i ono kao u ime, ovo, ono, i onda dođe, brate, ja ne mogu s njim ništa dogovoriti, ono, ide neka, ono, ono, disfunkcija, i fakat me nije briga, ono, za neko iskustvo, ako se ne znaš, znaš, razgovarati, ako se ne znaš ponašati, ako se ne možemo dogovoriti, I don't give a shit, ono, možeš biti kogod hoćeš, znači, ono, neću ja sad na uštrb ono nervnog sloma bok te raditi s nekim zato što kao moram. Ono, ne moram s nikim raditi, zato sam odabrao biti producent da ja mogu odabrati ljude. Dobro, onak. Bravo. Pa, mislim, bravo za to, svaka pa čast. Da, pa ono. Mislim da je ono, kažem ti, onak, mora biti neki, ono, mora biti neki odnos u tim nekim procesima.
Jer ono, ja stvarno ne vidim razlog zašto bi neko ovo radio, da prolazi kroz ono tantrume u procesu i onda da bude ono, ali nema veze, na što imamo jeben spot. Daj, ajde, no, ono, no. Naš, ono, što će tako provesti život, jebote, di će ti svaki ono proces biti muka, ali bitno, ali radimo nešto super. Nije super, onak, nije super ako, nema dobar, ako nemaš dobar vibe od cijelog projekta. Ono onak. Što si Malta ne na samom početku rekla, da nije nužno samo finalni proizvod tako najbitniji, je. Nego cijelo iskustvo tako i je. Feeling koji ostaje. Pa mislim, reći, hype oko nas se na početku najviše gradio oko toga što mi kad bi najavili da spot ide van, meni je ono, od frizera do ranera, svi ono, jebote, naš ono, Isuse, ljudi, što smo napravili, ono, možda smo čak i mi mislili više da smo napravili nešto, ne znam šta, jer taj feeling koji smo dobili kao ekipa je bio ono, a, toliko je ovo super naš, i onda bi taj entuzijazam i prenijeli na neke naše ljude i na publiku i na ovo, pa Instagram i pa ovo, pa ono. Super. I to bi fakat onda izašlo i ljudi bi bio onak, wow, ono, great work, naš. Naravno, a i ono. Tu mislim onda raste i sve, ne, raste i pregledi i priča tako i je, tako status. Jer meni, da, meni znači vaš. I dobra riječ, ono, frizera, koliko i naš, i jako bilo koga puno. Drugog, ono, jer eto, jedan stilist će reći da mu je bilo super s nama i doće neko naš. Jako puno, da, da. To je nezahvalno zapravo, jer bi zapravo proizvod trebao biti glavni. Jer nekad nije stvar do tebe, zato što je nekome... Mislim, proizvod bi trebao biti glavni. Apsolutno, da. To da. I mislim da je. Ja, je, mislim je, da još je. Je proizvod. Mislim da je ovo samo bonus point, ono. Da, da. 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 Mislim da... Neće ti neko doći, ona super ekipa, gledaj, ono, spot mi onak. Naš, ono, doći ću ti jer je super, ali naravno da ga zanima još i experience. Ono. Naravno, ali mislim da neće ni doći kao Spotify fakat bomba, ali zanima me kak je u backstage. Znaš, ono, tako da ono, hvala Bogu, pa te stvari još uvijek nekako kod je malo teško razlikovati. Je. Jer još uvijek, ono, ko što smo rekli isto na samom startu, još uvijek je ta cijela spika, još uvijek je onak malo u usponu, nije skroz još isplivalo ko ono vani nekad, ono, spotovi od 500.000 dolara se rade, da. Ono, ali davnih dana, ne, to da. Mislim, ono, pričamo i to. Ali dobro, nema ovoga, bitno je da niste imali nekih loših iskustava i to, ali pretpostavljam da ste zato dobrih iskustava imali jako puno. Jesmo, brdo. Mislim, ono, mislim da puno... Jel bi izdvojila, oprostite, bi izdvojila možda nekog, znam da imate dosta čestih suradnika, stalnih. Mm-hmm. Spomenula si Niku Turković, spomenuli ste i Cveka da ste radili, mislim da ste Sari Jo radili, jel tako, evo sad Nikolija. Ko je još bio od ovih, nekog sam vidio... Edita. E, bravo, da. Bravo, da, ona, da. I čak je tu neku stvar zadnju kad ste radili, da mislim da je Priki radio muziku. Ovo ja, naš isto kolega, da. Nešto je, da, nešto. Ne, mi smo radili Egomaniju. E, to? Da. Pa to? Ha. Ono, ona je, thumbnail je ono, ona... Prostor neki je brda, neka crvena možda, ili tako nešto. Egomanija se zove. Ne, onaj... Onaj drift, auto, driftanje... Na kaveru je ona u onom nekom badiću ili nešto, jel da, nešto ono... Kao badiću, kao plašću. Nešto, da, da. E, to, onak, ko da je plavkasto nešto. Da, ono, da. Egomanija, je. Da, nju, ja mislim, radio priki, tu stvar. Tako da, ono, fakat ste dosta i sa ono, mislim, stvarno 100 imena jebate, nije to ono, da. Ne... Kako uopće dolazite do tih suradnji, jer bi, evo, sad ovako glupo pitanje, ali kao, izdvoji mi najdražu suradnju. Mislim, po nekom mom osobnom doživljaju, znači, ajmo reći, ono, ne znam, 2019. je to bilo, mislim, da sam išla na event od žurnala, i tamo je kao došla Sara Jo, ono, prvi put, naš, ono, neki hrvatski event. I mislim, ona je meni tad već bila, ono, kao super big, jer, ono, ja sam ju kao slušala, ono, dosta kao i prije. I, ono, kao, tamo sam ju upoznala i doslovce sam se ponašala, ono, koja sam Britney Spears upoznala, jebote, ono, bilo mi je neugodno, naš, nisam se uopće mogla skulirat, kao, o, jesam in time, ono, s vremenom, kao toko večeri, ali u tom trenutku, ono, kad sam ju vidjela, sam baš zadrhtala. I onda smo se tamo ono upoznale i kao pričale ovo ono. I ja sam onako u nekoj zajebanci kao rekla njenom menadžeru kao
kao moramo raditi nešto, znaš, ono. I on kao, da, budemo ovo, ono, ali znaš, ono, oni imaju ekipe te u Srbiji, ono, svoje uigrane. I ono, znam da Sara teži nekom standardu, ona ne ide, ona je fakat, ono, ona je, ono... Profija. Ma ono, toliko je temeljita u svojim željama i u svojim vizijama da ono ne dopušta krive korake jednostavno. I to stvarno jako cijenim kod nje, zato što... Mislim što se i vidi. Apsolutno, apsolutno, po svim rezultatima i po svemu što vidiš od nje, točno znaš da zna šta radi. I ovaj, i onda kad me Spalavić bio zvao, ono, baš mi je to bilo onako kao moj neki bucket list, kao htjela sam full raditi s njom. I to snimanje mi je bilo ono, ne, znači to neću nikad u životu zaboraviti, jer smo to onako... Doslovce ono, snimali smo znači Story Hall of Fame, išli smo na event pa smo ju tamo snimali, to je bio jedan dan. Onda su Luka i snimatelj išli u Makedoniju na njen koncert, snimat drugi dio spota. I onda je ona došla još jedan dan u Zagreb gdje smo snimali tu u hotelu, Matićeva, ovo ono. I ono, znači doslovce smo se lovili jer ona imala ono isplanirano ljeto svaki dan i svirala. Mi smo morali izmišljati na taj datum, ono, šta dobiješ, radiš. I onda kad smo to zapakirali, ona je kao htjela da taj spot bude ono, ma, ono da izbaci neki vizual u tu stvar, neće sad kao naš nešto too much. I znam da kad smo joj poslali taj prvi cut, da je bila ono kao, ljudi, ja sam htjela nešto ono kao, ono da imam neki spot, ali ovo je kao, da, ovo je super, ono. I to mi je bilo full drago, zato što nakon te suradnje sam baš ostala full dobra s njom i sa, i sa njenim menadžerom, ono, Spalevićem, i oni su mi ono, ono, vidimo se u Beogradu i oni dođu tu kod nas. I onak, baš su mi ugodni ljudi ostali. U smislu, ono, nije završila suradnja pa kao, aj, kad se vidimo, vidimo se. Da, nego, ono, nego baš se volimo i podružiti. Odnos i ono, neki. Ono, da, ono, malo smijalica, ono, ruganje, naš, ono, klasika. I to, ajmo reći da mi je to bio kao neki bucket. Mm-hmm. Ono, da sam si to htjela ispuniti. A baš neku, ono, najdražu suradnju fakat nemam jer mi je... Ono, imam par snimanja koja su mi bila ono fantastična jako, i koja su mene osobno ono, meni jebi ga ono u mojoj ulozi, ono, meni je jako bitan taj proces i meni stvarno kad imam dobro snimanje, ono, znam da će biti super spot kao, ali mi je stvarno bitno da je taj cijeli proces onak lijep, da je gladak, da je dobar feeling, da se ja ono, da završi snimanje, da si onak mrtav, ali sretan, ono, nema mi ljepšeg. Znaš šta si odradio, da. Ono, tipa kad smo snimali prvi Nikin spot, mislim, pa ja ne znam, ja to u životu neću zaboraviti. Znači, ja sam ono do 3 ujutro, mi smo unijeli 3 kubika pjeska u fucking studio. Ja sam s lopatom, ono, lopatala, stari moj, ono, u te kariole iznosila pjesak van do 3 ujutro. Onak prljava sjela ispred za pala cigaru, ono koja sam završila na zgradilištem. I onak, hoće biti jebeno, našo, hoće biti brutalno. I ono, i ti neki momenti, pamtim tako neke momente gdje bi ono završili gdje on, kad ja i on sjednemo preparirani, ono, da. I kao, oće, znaš već znaš dok da, to snimaš, vidiš ono, ga, vidiš ga, vidiš taj monitor i onak, okej, okay, ono, to je to, imamo spot, ono, Je, tako je nama s Pavlom bilo, evo, isto stvar. Da, slažem se, baš je bilo, jer ja sam isto, u Pavlu sam ja imao ulogu redatelja, imao sam kamerman svoga, tako da sam onda više mogao dati kreativnosti svoje, sam imao monitor svoj i onda sam mogao obratiti neke pažnje, neke stvari na detalje koje kad si tamo nemaš, ali samo nekada ne vidiš i baš to. Da. Kad završiš, da. Nakon 12 sati bez da sam pojeo išta i sve i sjedem. Doslovno, da, doslovno. Da, taj moment, meni je taj moment draži od dana izlaska spota. Majke mi. Ozbiljno? Da. Znači, zato što... Zato što se do dana izlaska spota možda upletu nekakvi diskografiju. Aha. Znaju nam malo tu zasrat. Ali ovo ti niko ne može uzeti zapravo. Tako je, to je naše. To je naše. Čak i ono, nekad i sa izvođačem ovisi s kim radimo, nekad i se, mislim, ja se sjećam tog momenta sa Zembom, ono, ne znam, skoro 6 ujutro, ono, svi pijemo tu pivu, piva pije nas, ono, naš, ono, ne znamo di smo. Ali ono, znali smo da smo ubili, ono, znali smo imate, da je dobro, ono, da. Kad smo upalili svjetlo u toj dvorani i kad se svi očistili, mi smo u tom tjedno skužili da je taj cijeli spot izvelo nas 4. Da. Pet. Pet nas je bilo. Ja, ti, Pamić, Urh i Šarić. Da. Nas 5. Bravo. Da. Ono
I, ok, artist i 15 cura. Je li bilo 15, jel ti isfurala 15? Nije. Zembo je pozvao sve svoje, ono, to što sam... Imali smo jedan nadrealan moment, imali smo taj tekst sa tim mobitelima. Aha, da. Koje kamera je išla, da sam rekao mobitel govorio, ono lijevo, desno, dodali tako cijelu pjesmu, pao, pokrenite se ovo, ono smo imali super moment, onak, kao cut i malo tišine, i onda smo svi onak spontano imali aplauz. Da, bolesno. Da ga vozim. Da. To su ti momenti, ono, tipa snimamo i onak događa se neki take koji ono štima od prve do zadnje sekunde i on završi i onda ono, i skužiš da su svi u prostoriji skuži da smo imali fantastičan. Da, neke ono, stvari ne možeš zanimati. Ono, zavrištimo jebote, znaš, ono, baš budu, ono, meni su ti, ono, ti trenuci, ma kakav izlazak spota, ono, znači to kad je vani već, dok ja, ono, dok ovaj to konverti, dok iz eksporta, dok ja pošaljem kredice, dok zapakiramo, dok... Brate, ono, neki dan, ne znam gdje smo bili, imali smo nešto, izašao je spot u međuvremenu, ono, ne znam. Mi smo negdje bili, da, bili smo na snimanju negdje, ono, i ono, dosta smo bili kao, a, izašao je. Da, ma mislim. Ne, ja što više. Jedan taj nadrealan moment, i zapravo to mi je nekakav, ono, quality control. Dobro. Možeš ti spot eksportirati, pogledat na kompu, na mobitelu, na TV-u, 1000 puta. Ti u trenutku kad ga staviš na YouTube, da. Kad više ništa, onda dobiješ dojam ili to. I ja imam taj nadrealan, ono kad slažim se. Prvi put na YouTube, slažim se. Jer si misli kao, to je to. Slažim se. Dobar je. Meni najviše na YouTube-u, na telki, kad ga pogledam. Da, onda... Više nije tvoj, nemaš više. Ne, da je, baš to. I onda je onak, doslovno imaš feeling kao javan je, sad je ono svačije. Da, ne, tamo ono, je. Da. Poslali smo dijete u svijet. E, da, tako nekako. Make me proud. Da. I tipa, onda ga ne gledam neko vrijeme. Da. I onda kad ga ulovim negdje na TV ili negdje i kad ga gledam, mislim si kao da nije moj. Ono, kod da gledam neki spot i mislim se kao, ovo je jebeno, super, volim da sam ovo ja radio, i onda kao, to sam ja radio. Da, volim da sam ovo radio, opa! Vidi ovo, da. Super, a to su te, ne toliko male stvari, ali male stvari koje onako, ono, zapravo daju sreću i razlog, radost. Pa male svema. Stvari daju velike stvari, ono, jebi ga, bez tih malih trenutaka, ono... Pa da, ali zapravo stvarno nisu male stvari, da, to nisu. Su ogromne stvari, znači ono, mi opet sad pričamo, radi iz cijelog hajpa svega na svijetu, ti imaš feeling kao, pa kaj napravio si spot, ma jedi ti govna, lijepo, znaš ono, ne, mi smo fakat da. Potrudili se, ubili da. Smo, razlomili smo, da. Znaš, i ono, nema, znaš koliki postotak ljudi u svijetu to može, znaš da. Ono. Ali znaš šta, ima tih momenata koji ti fakat budu ono, tipa ja nemam toliko percepciju, kuviš, kad spot izađe van, ok, može ti neko reći, e ono, super je spot, ta osoba, ne znam, ovisi koliko je u industriji, ne kuži nužno koliko si ti tu involviran, šta si napravio, nužno, bla, bla, ono, vjerojatno ne kuži uopće. Ne kuži točka, da. Da, ne kuži točka, ali ima, ono, bude tih momenata, kad onak, tipa meni sa Ogom, je to bio totalno nadrealan moment, gdje onak mi lik dođe, ono, na partiju i kaže mi, e, ti si Ana Badurina, ono, ti ubijaš, ono, kao ja se ovim bavim i znam šta radiš i svaka čast. Znači jebote, ono, ja se skoro rasplačem, majke mi, ono... Da, znaš ono, kad mi neko fakat ko zna, ko kuži koliko je to jebeno, ono, proces težak, koliko je ne, to, dobro, naš... Dobro, fakat kužiš. Da, kužiš, ali znaš koliko to znači, zato što vlada golemi jal u ovoj zemlji, ono, konkurencije, ovo, ono, mrzim to, znači mrzim to, onak, mrzim što je ljudima teško reći da je nešto dobro. Tako je. I onda ono, i onda kad ti neko fucking dođe, ono, ja se sjećam tog momenta, jebate, ono, ne samo tog, ono, tako nekih stvari, ja stvarno budem ono kao, hvala, znaš, ono... Onak potušen, brat, što je na zim. Ex, ono, baka sam se trudila. Ne, baš mi to bude, ono, znači mi stvarno masu, zato što, ono, realno najbolje kuže ljudi koji su unutra, tako kužiš, je, i od njih oni najviše zapravo kuže koliko bi to treba, koliko bi to zahtijevalo truda inače, i onda budeš, ono, baš kao, thanks, jebote, ono, baš mi je to... Zato jer, naš, stvarno većina ljudi stvarno ne kuži žrtvu, borbu, trud i to... Da. A vrlo je lako, stvarno je vrlo lako posrat. Šta je danas na svijetu toliko savršeno da ti ne možeš bar pola kritike dati. Da. Ništa, kojiš, ali nije to poanta. Da. Ko da je feeling, imam feeling ko da je ono, naš ljudi ko da ono hrane se time da seru. Ono, znaš ono,
Kužiš, i to mi nekako ispada onak, kužiš, jer ispada da to može apsolutno svako raditi, znaš, a ne može. Ništa, ali ništa, buraz, znaš ono... Ali vidi se da ne može. Ma, mislim. Znači, meni to, ono, mogu ja slušat, mogu ja čut, i naslušala sam se, brate, puno kritika i puno, ono, ima ljudi koji će te uzeti na pik, ono, čim ti nešto dobro ide, znaš, naći će se ovi koji će se objesiti za vrat i ono... Da, pa da. Naš opasno, Simon je super citat. Ono da. Ja to razumijem, kužiš, ali ono, you do it. Ono, ali ne, jer ljudi koji su mene našli kritizirat, oni se time bave. Znači, ja ne kažem you do it smrtniku koji komentira na YouTube-u. Ne. Ako smo mi u istoj branši i ako ti smatraš da ja nešto ne radim kako bi trebalo raditi, napravi bolje od mene. Ja sam tu i čekam, ja nemam nikakav problem. I hope we all make it. No. Majke mi živim po samo tome. Samo ću da svima biti bolje. Tako je, absolutno. Tako je. Razbi absolutno granicu, ja ću se onda još ići iznad tebe. Ajmo svi biti super. Ja sam za, ali ajde. Ali ono... A to je najteži dio svega zapravo. Kojiš, najteži dio je zapravo radit, ne i napravit ono... Kužim te točno da što ćeš reći, iako ja i ovaj dio ljudi koji nemaju veze s ničim, znaš, to je ono, ja serem kak neko radi crijepove, znaš, nisam nikad radio. Ma naravno, ma serem i ja, pazi, znaš, nisam da sad tu, nije da ono, nikad ne izgovorim kritiku da o ničem, kužiš, no, ali nemam potrebu, ono, prije imam potrebu nekom reći, e, ovo je super. Da, znaš, nego da nekog nazovem i kaže, e, slušaj, samo ti javim da je ovo ono loše. Ono, daj fucking find ono nice words, jebote, što je toliko teško. Znači, evo, hvala. Fakat hvala, zato jer baš sam, upravo to sam baš diskutirao s jednim friendom, ima sad par godina unazad, mislim friend poznanik, koji ono, tipa, najjači su mi ti ljudi, znaš oni ljudi, gled care, ja si ti takav, ono. Da. Ja kažem, ja si ti iskren, da, kao, znaš, ali kao care, niko te nije pitao, kao, znaš, meni je najjači ono, dođu sad i on kaže, e, čuo sam ti neku pjesmu, i ja kao, dobro, sranje. I ja kao, okej, okay, i on kaže, ne, ali gledaj, nemoj se ljutiti, buraz, ja si jednostavno takav, ja ti kažem ono što ja mislim. Ali ljudi mijenjaju iskrenost i... I tako seronja, je. I činjenica da si seronja, tako kao, je. Ne? Frende, kaj ti misliš da ja, kao, okej, okay, to je tvoje mišljenje, ja kao, da, mislim, cijenim, iskreno boli me ona stvar, ne? Da. Ali kao, kaj ti misliš, di bi mi bili, tako, da mi hodamo ono, sad ja izlazim, stavim, lazim, e, tenisi su ti odvratni, buraz. Znači ono, gledaj, ja si ti takav lik, kao, ja ti ono, kažem iskreno, buraz, kužiš, i on ne kuži da kao, frende, da ja sjednem s tobom. Tako je. I da ja tebe pitam, gledaj, aj poslušaj mi stvar, da, ono, zanimam iskreno, ti kažeš, buraz, fakat ti sranje, ono, nemoj se ljudi, ja bih rekao, okej, okay, Burki, jebi ga, tvoje mišljenje. Da. Ok, ali brate, ono, te fore kao, gle, ono, naš, ono, ova rasvita, bura, da, znaš, ono, ne vidim poantu tih stvari, a pa ljudi zato što se je to vode puno tim. Lakše, to je puno lakše i ljudi se malo hrane time i mislim da se tako liječe neke frustre i neke, sigurno? Možda neka, znaš, oni su isto mogli da im se bar nešto drugačije posložilo, ono, pa znaš šta, ja sam ti to htio, a kuš, zajebali su me starci, onak, daj, ono. Da sam ono, ja to htio, si ti prije mene. Da, kao, da, ono, ali, ja sam taban to planirao, onda ste vi uletili, okej. Okay. I to je sigurno, onak, 80%, da, ali veliki je i ovo, opet, dolazimo do onog hajpa društvenih mreža, budi svoj, ne ustručavaj se, život je jedan. Ti si ti, jedino ti možeš biti ti, znaš, i te ma fore. Joj, znaš šta, taj ono neki, taj termin koji je sad došao, koji ja jako volim, taj toxic positivity. Znači, te spike, ono, sve je brutalno, život je fantastičan, ono, kalma. Dakle, da, kalmate. Fakat nije. Znaš, ono, preživljavam. Survivor, ono, stalo sve je. Ono. Ne, nego, ono, ajmo samo biti, znaš, realni. Ja ne kažem da moraju, ono, isto tako mi ide na živce kad se nešto konstantno hvali bez pokrića, da se razumijemo, jel? Absolutno. Ali ajmo napraviti... Ma čak i s pokrićem, ono, okej, okay, kužim, da, okay, da, ono. Ali ono, sad nešto, overhypad, non stop, okej, okay, znači, cool, ali ono, ajmo naći neku sredinu, naš, ono, i ajmo samo da nam nije teško reći nekome, ono, ej, ma čak i da imaš nešto za zamjerit, ono, aj sam nemoj.
Nemoj to izgovoriti. Da. Znaš, kada kaže, ali kuš, al, mislim, to ja mislim, ali možda nužno uopće ne moraš reći šta ti misliš. Did you ever think about that? Ne, ja mislim da ne bi trebao uopće govoriti šta misliš ako te to neko ne tako pita. Je, ne vidim tako zašto je. Bi ti, čak pozitivno ili dobro, nebitno, da. Kao ti ne znaš, mislim, kao pozitivno, rijetko kada će biti loše da ti neko kaže tako nešto je. Pozitivno, tako čak je. Da pače. Ljudi danas toliko često govore negativno da pozitivno ima puno veću ulogu nego što je prije imala. Da. Stvarno ljudi dobiju stvarno vjetar u leđa i evo te di ono, hvala ti, evo ti plaćaš po tuši. Ne? Ili šta ono, kužiš ti ono, hvala ti, hvala ti. Da. Kužiš, to dosta da. Govori o tome. Da. Ono. Ne, ne, je, mislim, i obrnuto, da se razumijem, ono, ima tih ono, znaš, pogotovo te društvene mreže, ono, mislim, ja kad vidim te komentare, vrh, top shit, goriš, brutalno, sve najbolje. Nije baš sve najbolje. Ali ne, samo mi je to, mislim, ja sam odavno, imam taj jedan status na fejsu, ono što dolazi memory, ono, od prošle godine do prošle, to stalno vučem, a to je da onako, zašto ne postoje neki fucking, ono, testovi za dobiti dozvolu za imati društvenu mrežu. Evo, to je meni uvijek bilo, ona, daj, ono, daj mi neki test. Za komentare. Ono. Ili bar za komentare. Evo, doslovce, aj promatraj, aj da ti je zabranjeno onako. Jedan lik je dobro rekao, zanima me koliko bi i kakvih komentara bilo da se komentari plaćaju. Da. Jako dobro. A čak i ne toliko neizvediv u nekoj da. Pobliže budućnosti. Da. Ono... To vidiš, možda je to neko rješenje. Ili to, ili da moraš biti stvarni profil imati za svog komentara. Da. Ili barem dole. To. Ili barem to, da. Onda... Ja bih volio da ima i adresu. I Luka isto. Da. Ja bih on je taj lik. Ja bih volio da ima i adresu. Luka je taj lik koji mi napiše, Doro, di živi taj lik? Da. I šta ćeš ti? Šta? Da. Pa ne, pa ići ću. Pa neće ići, ne znam di živi. Da. To je... Da znam, išao bi. Da znam, da. Ma mislim, internet je jedno jako... toksično strašno. Mjesto, užasno. Da. I to stvarno nazad par godina je baš dobilo maha. Ono, ne? Da, jako. I da to bar ostane na ono komentarima, pjesama i to možda, ne kažem da bi bilo super, ali kao bilo bi okej. Okay. Ali to ide puno dalje i to ide u puno osobnije sfere. Da. I osam puta sam spomenuo na ovom podcastu našem da... Znaš, ono, meni je najgore nekako vidjeti kad su ono bolesna djeca ili nešto i onda dole komentari. Ja stvarno ne znam ko to piše, jebote, kak ti spavaš sam sa sobom da. I živiš. Evo, to je nešto što mene onako... Ne, samo mislim da i dalje ne postoji ono, dovoljna percepcija tog ono, fucking internet bullyinga. Ono. Aha. To je stvarno, aha. Mislim, mene to strašno smeta zato što ono, vidim... neke ljude, imam neke ljude oko sebe koji su prošli tako neke stvari i vidim koliko to može doprijeti do ljudi i ono, nije zajebancija zato što ti, pogotovo i kad si izvođač i pogotovo kad tako ideš nešto ono eksponirat i onda ti neko ono, ne uđe čak u mjuzu nego ti uđe ono ko ti je stari, di ti je, znaš ono, daj da, ono, brate, da, koji, znaš ono, pa ajmo se smiriti malo, nema ono, znaš, mislim, ajmo se baviti time što je voljno eksponirano, okej, okay, mjuza, ne znam šta god, su odlučili, ali ono, šta kopaš, pa di ideš, znaš ono, aj nemoj ljudima. Ali ne kužim nikako, baš ne kužim razlog tome, baš ne kužim zašto, ja mislim da to tebe, neka... ali kako tebe uzruja... Ma, link na nekom ne videu znam, do te mjere ne znam, da ti... Ono, ja fakat mislim da ljudi imaju previše vremena, majke mi. Ma dobro to. Stvarno mislim to. Da ljudi, ono, da se toliko onak besposličare, mislim, ja ne kažem da moramo svi biti na njivi, ono, od jutra do sutra, ali onak malo bi to čak i uvela, ono. No, daj fucking do something, potroši se da zaspeš mirno, da ti nije Facebook aktivnost prije spavanja, ono. Da. Neš kaj, out me. Da, ono, odmori, jebote, znaš, ono, zasadi nešto, bog te, ofarbaj kuću, ne znam, daj se bavi nečim, ono, sigurna sam da ima pametnijeg posla. Pofarbaj ogradu, ono, pa da, ono, pomogni mami, odi, da. Kupi hranu, ne znam. Kopaj vrt, kopaj. Jebote, mladi luk treba iščupati. Pa, apsolutno. Ne, ono... Sad je kiša. Sad da, ne moraju. Da, samo ti njima daj razlog. Da. Ne zajebava se i sad radite sve to isto. Nemojte ga slušati.
Ok, spomenula si bila bucket list da ti je Sarajevo bila, ali me zanima neki sad malo dalje da idemo. Zanima me i za tebe isto, Luka, da pače ovo pitanje. Zanima me nekakva baš ono, vaš Moby Dick suradnje, neko s kim bi stvarno htjeli ono, baš ono bucket list, ali ono broj jedan na bucket listu, skroz jedan jedini da možete sad birati ono. I slobodno imate ono kreativu otvorenu. Ne morate se ograničavati u nikojem smislu. Pa nemam baš bucket list u tome. Ozbiljno? Ne, mislim, bucket list je ono jako, jako visok. A takav je bio i kad smo radili prvi spot i drugi i treći, ono, zapravo više, rekao bi da je više bucket list creative-wise, znači ono da bude kreativni vrh, da to nužno bude osoba. Osoba, kreativno. Ali tipa, da sad kao baš, ja ti sad kažem, artist s kojim bi najviše volio raditi i realno ko ti onak prvi padne na pamet. Rosalija. Eto, riješeno, onda je to, kužiš. Ti, isto ili? Pa da, ako moram baš pucati toliko visoko, da. Mislim da je ono jedna donijela neku ono svježinu u cijeloj generaciji sad, da je ono brutalno mudovita i ono, em šta je turbo talentirana, em šta ima brutalnu mjuzu, em šta je hrabra u tim vizualima, jednostavno nema greške, ima savršene live-ove, sve štima onak. Sve štima, a još je klinka. Kako god se to zvučalo ono, basic, sad smo mi gađali to. Da, ali mislim, i pritom tek se krenulo, najmo reći, dešavat nedavno. Da. Nije sad da je neko ko svirao, nije Stonesi, jel? Nije sad neki ono... Ali ako bi se fokusirala na ovo neko kao regionalno područje, pa voljela bi odraditi Severinu. Bravo. Voljela bi odraditi Severinu jer... A pitanje je jedno što ja nekako svirim Senida. Pa svakako. Ma da, naravno. Sve je to neki G. Mogu ga svijet, ono. Mogu ga svijet, zamislim. Mislim, da. Rosalijom je Rosalija u glavi. Da. Rečeno imamo nakon ljeta jedan projekt koji pa nije od Rosalije toliko daleko. Eto? Da. Eto. E, a sad prije ovoga... Gledala bi raditi Relju. Relju? Ja jako volim Relju, da. To isto mogu zamisliti. To mogu zamisliti. Da, i mi volimo Relju. Ja inače ne slušam toliko ono, srpsku glazbu i zaista ja stvarno neke stvari moram ono googlati ono, da upoznam. Okay. On me upoznaje pošto on puno više upoznat. Ali tipa ono, taj Made in Balkan, ono, to kad je izašlo, ja sam to slušala. Meni nije bilo jasno kak ja to slušam. Made in Balkan album, misliš? Da. Aha, meni je to bilo ono kao, kako ono, mislim... I naravno da je dio svega toga to što je on toliko njegovao taj vizualni izričaj i toliko to je izgradio kao puni paket, kužiš, to je thinking, to je big product, ono. Otišao je dalje od ono, trebi i autiju. Tako je, i tu ga faka cijenim i mislim da je lik koji ono, apsolutno kuži vizual, koliko je bitan, da je ono, da je u tome baš involviran i zato mi je baš ono neki kao boljela bi to raditi. To mogu totalno vidjeti, a i ovo. Imate vezu, jel? Nikoga. Tako smo svi izvođači, ono, o kojima smo nekad pričali. Da, došli su. Mi da bi s nekim htjeli raditi kao što se tiče kao izvođača, nego više zato što mislimo da bi bili dobar fit. Dobar fit, da. Da su nam svi došli sami. Da, je. Super. Zaista. E, a samo jednu sad stvari, molim vas, nemojte me mrziti radi ovog. A ko je Rosalija, brate? Evo, faka ne znam. A ti znaš? Ne znaš i ti. Čekaj, zajebava te. Ne, ozbiljno ne znam. Ne. Ja sam htio googlat poslati. Ne mislim da se bavim pamet. Ne, evo, faka ne znam. Sve ću ti poslat. Sve ću ti poslat. Znaš sigurno, znaš 100%. Da, sigurno stvar neku znamo, jel da? Čuješ u New Yorkeru ili tako nešto. Da, ali da. Spotovi su ono brutalni. Okej, sad ću pogledat. Ali da mi se Rosalija i Weekend. Evo, Weekend, njemu je da Weekend, da. Da, dobro, Weekenda znam ko je. Dobri smo se. Lud nisam. Da, dobro reći. Ludi Abel, ono. Da, Ludi Abel. Da, znam. Evo, baš me zanima, sad baš ćemo istražiti kad završimo sa snimanjem. Okej, još jedno ime koje me, još jedno pitanje koje me zanima, ovo će biti drugi put da pitam u novom podcastu. Zašto sestrice? Klasik. E to naj, znam da je klasik, ja inače stvarno izbjegavam ta pitanja. Nema smisla, muško i žensko. Da, a to, i muči me cijeli podcast. Ne, ali svi pitaju to pitanje, znači da ime potpuno pravda. Ne, apsolutno, apsolutno. Ma ono, mislim, toliko je banalno, ali je ono, samo se zadržalo jednostavno.
Pa mislim kako smo se mi družili zapravo i prije nego što smo počeli raditi, smo bili ono friendovi. I onda smo ono u tom nekom WhatsApp razgovoru kad smo tek krenuli raditi, kad smo skužili ok, kao idemo nas dvoje u ovo, naš ono, ajmo vidjeti. I onda ja sam napisala u jednoj rečenici kao vidi ti nas dvoje kako se mi volimo ko neke dvije sestrice. I on kaže kao može, tak ćemo se zvat. Ali zapravo jako, jako dobro, jako da, dobro ono. Da. Kad je Zembo rekao kao ko ti snima spot sestrice, ona koji kurac. Ali sad ćemo napraviti rebranding za regiju i zvat ćemo se sekice. Mislim, bile su sekice, a bilo bi super. Bilo bi cool, ali sestice nekako već sad ono, utabano. Mislim, zvoni, onak, znaš, kad čuješ nećeš zaboraviti. Je. Ok, Ana, hvala ti lijepo. Ide jedino skriptirano pitanje koje imamo. Da li imaš za prekinut ko uvijek? Uzeo si mi pitanje iz usta. Zašto sestice? E, sad se ja tebe zajebo. Ajde da smo to, da smo i to doživjeli. U principu, jesi nam dosta zapravo, potencijalno dosta ispričala o pitanju kojim ću te sad zadnje pitati, jedino koje pitamo na svakom podcastu. Endgame. Ali, tako je, vidi se ko se spremao, vidi se, da. Zanima me neki ovoga endgame sestrica. I tebe kao tebe same, da. I Luke kao Luke samog, i sestica. I ne nužno samo poslovno, career-wise, nego ono, znači, apsolutno nekakav. Kad ćeš ti, nakon plakanja i slično i to, kad ćeš ovoga onak sjest i reći, I did it. Nikad. E, jebi ga. To je bilo to, da. Ne, mislim, nemam, znači, nemam nikakvu viziju da ću ja jednog dana ono reći, to je to, sad idem leć, ono, ja sam gotova. Znači, da. Mozak mi tako ne funkcionira, nemam takve ciljeve, znači želim nastaviti raditi, želim samo raditi na tome da, si, da cijeli taj proces posložim na takav način da se više ne trošim kao što sam se trošila do pred malo i da imam ono, neki zdravi način rada, da imam dobre suradnike i da uživam u procesima. Ima taj jedan malo kvot za kojim se vodim koji nije ono, sad skroz točan, jer naravno da ima puno toga u parama, ali ono, it's not about the money, it's how you spend your days. Nice. I fakat želim tak živjeti, želim nice. Imati ono, ono, stvarati uspomene i želim se posvetiti ono i ljudima u poslu i ljudima privatno i nekako si napravi dobar raspored. To je moj osobni kao neki endgame, a što se tiče sestrica, jedina stvar koja mi je bitna je da smo konstantni, je da stalno radimo, da nema, nema projekata koji su ono na bilo kakav način ono to nećemo. Znači radimo sve, radimo, svi koji nam se jave su bitni klijenti, sa svima se bavimo i ono i ganjamo dalje pa dok dođe. Nice. Da. Nice. How about you? Znaš šta, jedine stvari koje se bojim i da ću za nešto reći kao da sam sljedeći zadovoljan. Tako da dok god stremiš god, još, da. To ono vuče dalje, da. I mislim da će uvijek bude dalje. Znaš, koliko god je nekad teško i koliko je, kako god, mislim da je to taj ono passion, jednostavno svi mi koji se bavimo nekakvom ono umjetnošću, u više umjetničkijem ili više komercijalnim obliku, onak, ono, to smo zapravo mi. Da. To nekako. Da. Super mi je što si, odradio cijeli podcast bez da si tražio konkretno neko mišljenje i komentiranje drugih ljudi i tuđih radova i tak dalje. To fakat jako cijenim jer mislim da je to... Pa mislim da to nije da. Za ovako, pogotovo ljudi koji se bave tim. Da. A i pričali smo upravo malo prije da ono davanje mišljenja na taj način. Nemam pojma, nije mi to nekako srž vašeg rada. Ono, tako je. Naš, ono, hoću da pričamo o vama i vašim... Da. Nisam znala ono, kao da ti to dan kao neki heads up, kao da ne volimo takvim stvarima pričati, ali vidim da smo skužili da ne idemo u tom smjeru. Ma nije, općenito da. Ne volimo pretjerano ni pod navodnicima tračeve i slično. Mm-hmm. Sad ako se ljudi otvore i kažu nekakve tak zanimljive situacije sa nekakvih određenih scena, to super, ali sad šta ti za, to mi je ona, ne. Trudimo se ne biti baš žutilo, ono, trudimo pa se super. Sad koliko da. Nam ide, da. Hvala na komplimentu. Volimo i mi to.
Ana i Luka, naravno, prvo hvala ti što si došla, hvala ti što si nam nenadano gosta dovela sa sobom, koja je još upotpunio ljepšu ovu priču. Hvala ti na brzom odgovoru, dolasku, prekrasnom, prekrasnoj epizodi, druženju. Evo šapa za kraj. Vidimo se uskoro. Sigurno. Negdje. Snijamo sigurno. Spot. Snijamo spot, evo dogovoreno. Dame i gospodo, Ana Badurina, Luka, sestrice, Kan, doktor Oga, Real Talk podcast. Vidimo se uskoro. Veliki pozdrav.